Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite emisiju aktualno produkcije Balkaninfo, moje ime je Nemanja Oblaković. Moji današnji sagovornici su Bernard Ljubas, ufolog, i Nemanja Blagojević, istoričar. Dobro mi došli. Hvala, kao i uvek dobro došli. Bolje vas našli. Nemanja, ovaj put si sa druge strane stola, kakva su očekivanja i kakav je osjećaj? Namjerno sam izabrao ovu stranu da vidim kako je, pa lakše nego s ove strane, za sada, vidjet ćemo. Neki drugi su izabrali 25. jun. Šta nas očekuje tog dana? Ovako, sad, kad bi rekao da je sve počelo 25. juna, nije, jer je sve počelo pre 300.000 godina. Ali 15. aprila se desio jedan zanimljiv događaj. Širom medija obišao jedan konkretan snimak viđenja tri NLO objekta crnog trouglastog oblika iznad američkih brodova USS Russell. Sad, u principu, to ništa novo, ali ono što je zapanilo ceo svet jeste da je bukvalno obišao ceo svet, BBC, CNN, bukvalno u našem jutarnjem programu, svuda se govorilo o tome kako američka vojska objavila snimke na ovo letarica i još rekla, pa mi ne znamo šta je ovo. I rekli su 25. juna, mi ćemo pokazati svetu zvanični izveštaj tog događaja. A onda je krenulo, naravno, kako u narednim danima, nove letarice, vojni piloti iz Australije, iz drugih američkih brodova, apsolutno neka pomana različitih nekih diskusija, ko su oni, šta rade, šta će se desiti, tralala priča u principu. I evo sad svi čekamo taj 25. jun da vidimo njihov zvanični izveštaj, šta će oni reći. E sad, neki očekuju, doći američki predsjednik kogod i reće, vanzemaljci su među nama. Ne, to se apsolutno neće desiti, jer na prvi pogled neće se desiti ništa, međutim, dublji razlozi su takvi da će se mnogo toga desiti. Oni koji očekuju da će ta doći reći, to su neke letalice Ruse ili Kineza, to se apsolutno neće desiti, jer oni ne smeju da ispadnu pred NATO paktom kao neki slabići. Znači, oni moraju da kažu da ako je Kina jaka, da je Amerika još jača. Znači, to apsolutno ne dolazi u obzir. A da kažu da oni imaju letalice koje inače imaju barem od 45. godine, znači tada znamo da je Hitler koristio NLO letalice, Amerika je to imala svega možda 2-3 godine kasnije, po svim dokumentima, apsolutno neće, jer kako ona objasne milijarde koje troše za njih, koliko, 70 godina na svemirska putovanja koja ne služe ničemu. Znači, tu će se pojaviti mnogo onda pitanja, gde ide novac, šta se radi s tim letaricama, da li onda američka vojska je ta koja kidnapuje ljude, između ostalog što i jeste. Tako da previše pitanja na koje oni ne žele odgovarati. Takođe neće reći da su tu vanzemaljci, jer to onda povlači mnogo pitanja. Ako su oni sad tu, da li su bili ranije što jesu, kad su stupili u kontakt sa američkom vladom, da li su oni dozvolili sve to što se dešava, da li su oni ti možda koji kontrolišu američku vladu, da li su onda možda oni ti koji su kreirali istorijske događaje, o čemu ću ja danas najviše pričati, jer Bernard je taj terenski ufolog koji je zaslužan za to što sad mi pričamo na ovakve teme, znači pokazuje da je sve to tačno i evo sad će se to sve obelodaniti, ali ja hoću da kažem koji su razlozi svega toga i generalno zbog čega su ovdje i šta rade. Znači, to će biti moja uloga danas. Tako da oni neću ulaziti u to jer bi pokrenulo previše pitanja. Znači, samo će reći, ovo su neke letelice neidentifikovane, američka vojska se s time susretala. Znači, objavili su već, znači, to je bila priprema januara 2021. CIA je objavila 2800 stranica dokumenta viđenja NLO objekta od strane američke vojske. Znači, samo viđeni, tu su, znači, dokumenti, viđenje ovde, viđenje, znači, koliko tih viđenja ima u 2800 stranica. I naravno, sa tim u medijem, na primjer, izašao izraelski bivši vojni ministar Haime Mešed, koji je rekao, napisao, tad je baš on izdao knjigu i odmah izašao u medije svuda širom sveta i rekao, da, Izrael sarađuje sa vanzemaljcima, sarađuje američka vojska, Donald Trump zna za vanzemaljci. Znači, to je onda sad krenula lavina koja se sad gomila i to će sad trajati godinama, neće se to završiti. Znači, to je sad polako, to će sad biti priprema za neke dublje faze. U ovom momentu, znači, mi imamo agendu, to je skretanje pažnje sa svega ovo što sad dešava, znači, uvodi se novi svetski poredak, to se apsolutno zna u svim tim nekim dubljim krugovima, meni su mnogi ljudi koji su iz tih nekih vojno-obaveštenih krugova onako u poverenju rekli, ljudi rade svoj posao, ali meni kao novinaru, da, to se sada sprovodi, znači, ovo je sada novi svetski poredak,
oni naravno to ne smeju da govore, ali onako opušteno su sa time. A šta to znači? To znači uvođenje tehnološko-tehnokratskog društva koji za cilj ima pre svega robotizaciju ljudske svesti. Ovo sad, žigosanje zapravo ima za cilj uništavanje eteričnog tela čoveka. Pošto se bavim radiostezijom, sa čitom grupom radiostezista merili smo ljude nakon i posle određene stvari. Bukvalno u 1000 ljudi se može primetiti onaj koji je uradio, to je primio onu stvar. I šta se dešava kod svakog od njih jeste uništavanje eteričnog tela. Eterično telo jeste barijera našeg fizičkog tela i onog duhovnog, nematerijalnog sveta kako mi zovemo astralni svet. I bez eteričnog tela čovjek gubi zdravlje, a potom u njega ulaze one nevidljive hiperdimenzionalne sile u koje uključuju i različite entitete, između ostalog i neke vanzemaljske svesti, ali pre svega druge. Dublja posljedica svega toga jeste kao virus to uništava suptilna energetska tela koja povezuju, ajde da kažemo, ne sad kažem krunsku čakru, ali te neka više emotivna tela, znači čoveka sa višim božanskim auričnim telima, kako mi se to zovemo kauzalno telo ili božanska monada, gde se bukvalno rastapaju te tanke niti koje nas povezuju sa višim svestima. Takav čovek gubi empatiju. On gubi svoj dotok božanskih informacija i svesti. Takav čovjek će prvobitno ovako izgledati normalno, ali on neće imati sposobnost da se probudi, da shvati. Jednostavno, živit će neki automatizovan život i eventualno, znači, njegova empatija će slabiti. Znači, a to je cilj, jer mi moramo shvatiti da oni žele od nas da naprave njih. Da bismo mi postali oni, znači ne ljudi, mi moramo izgubiti empatiju, a mi smo ljudi baš zbog toga što imamo saosećanje i to je naša direktna veza sa Bogom. Bez emocija nema veze sa višim energetskim telima čoveka, recimo monadom i kauzalnim telom, stoga nema više svesti, stoga nema probuđenja. E, to je znači sad u ovom momentu, oni sad skreću uvode nas u ekonomsku krizu i tako dalje, znači to je sad neko kao igra u poluvremenu. Jer mi moramo na svakih dva meseca imati neku dramu, kako ovde na lokalu, tako i na globalu, gde se mi nečim bavimo. Naravno, to obično isprogramiramo na podsvesnom nivou, gde uzimo mi određene podsvesne programe i igramo igru dalje. Nesvesni, radimo ono što oni traže od nas, a tome ćemo možda malo kasnije kako deluju ti podsvesni programi. Ali na daljem tom nekom planu, znači doći do toga da se društvo ujedinjeno u određeno telo, kao što je UN, ali čvršće, jer sada mi imamo određenu pretnju, mi imamo neke ambasadore Galaktičke federacije ili neke druge federacije ili nečeg trećeg, petog, i mi moramo da delimo kao kolektiv da rešimo naše zemaljske probleme da bi nam oni dali tehnologiju, ili šta god, znači mi moramo da se ujedinimo, znači to će biti jedna od mnogih priča, a potom kad mi uradimo taj sledeći korak, ide sledeći, to jest kao nagradu naših prijatelja vanzemaljaca mi dobijemo naprednu tehnologiju kao što dobijemo zadnjih 70 godina. I ta tehnologija će pomoći ljudima da izađemo iz onoga što ćemo mi sad nazvati globalnom recesijom, ekonomskom krizu koja je upravo prošla, počela, evo izašla je vest federalnih rezervi da je u 2020. godini odštampano petina svih američkih dolara ikada, znači ikada, svaka peta novčanica je odštampana prošle godine, evo imaš pola godine, znači sad je verovatno još više. Čuli ste verovatno na medijima, znači poskupljenja svega živog, gubitak posla i tako dalje, znači mi to ulazimo, a izaćemo tek kad nam dođe novi boost privrede. Nijedna ekonomska kriza nije rešena dok nešto novo nije pušteno u privredu i onda smo mi to prihvatili, pokrenuli proizvodnju i tako dalje i tako dalje. E, sad će nam se dati neke nove tehnologije koje ćemo mi da obuhvatimo i da se zahvalimo našim prijateljima vanzemaljcima i nastaviti dalje. E, tek će onda naravno da budu malo dublje priče, ko su, šta su i tako dalje, ali naravno neće nam oni reći da su oni tu bili oduvek. Neće nam reći nikada ovako novim emisijama koje će verovatno prestati se slušaju, jer cenzura je takva da gledanost iz dana u dan pada. Algoritmi sve to ubijaju. No, znači, neće se govoriti o tome da su oni tu napravili tu svetsku krizu, da su oni ti koji su stvorili sve predsednike, da su stvorili sve države, da su obarali jednu državu drugom državom, trećim predsednikom, da apsolutno vode sve od početka do kraja, o čemu ću kasnije u emisiji govoriti, davati drugi argument, ovo je samo uvod. To nikako neće reći, apsolutno nam neće reći da su nas oni isprogramirali ili trude se da nas isprogramiraju da mi budemo oni u nekom možda budućem zvezdanom svetu njihove kolonijalne snage. Između ostalog, oni su ti koji su nas naučili da širimo našu demokratiju, religiju, ubeđenje, uverenja i da naravno ubijemo redom svaku koja je suprotna. Znači, mi smo vrlo, vrlo, vrlo opasni ako izgubimo naše saosećanje, a to se radi vrlo lako i ka tome idemo.
Znači, nekom budućem svetu mi ćemo i dalje biti nezavisni od tih naših svemirskih prijatelja, ali zato imat ćemo njihovu tehnologiju, letelice, itd. ići po kosmosu i širiti šta god. Znači, kako god će se ta naša religija ili politika zvati. Znači, to bi bili neki meni logični ciljevi za budućnost koji će se krenuti od svega ovoga. Znači, koliko god sad se mi trudimo da pričamo, objavljujemo, evo, ljube se polom i godinama, objavljujemo pričat ću i da su tu oni, na neki način oni sad to i žele. Znači, žele. Ali šta ne žele? Ne žele dubinu te priče. Oni to žele da ostane na plitkom nivou za one proste narodne mase koji će ono to da prihvate onako kao što prihvataju i sve ovo što serviraju. Evo, toliko od mene. Gospodine Ljubas, da ostanemo baš u duhu tog 25. juna, koliko je do sada bilo terenskih slučajeva koji su vam pokazali da ne samo da nismo sami, nego da verovatno nismo ni prvi koji su ovde bili? Ovako, pazi sad, nedavno je bila vest, sad ću ja samo malo da skrenem sa teme da bi se vratio posle na glavni tok. Nedavno je bila vest, baš mislim i u našim medijima i u svetskim uopšte, da je Pentagon prilike objavio nekih 120 slučajeva koje su oni detaljno istražili što se tiče viđenja tih takozvanih aeronautičkih pretnji. Sada i menjaju ime, više ne žele da ih zovu NLO, jer bi time naravno priznali da su to NLO i ono o čemu mi u ufolozi pričamo već godinama, nego znači da bi to malo zabašurili, onda sada menjaju ime pa i nazivaju kao neke vazdušne ili aeronautičke pretnje. Znači, oni su pomenuli nekih 120 slučajeva. Pazite, govorimo o Pentagonu. Pentagon pominje cifru od 120 slučajeva. A ja, kao terenski istraživač, imam na stotine slučajeva. Znači, mislim, ja... Samo iz Rekovca. Samo iz Rekovca. Pa pazi, mislim, sad moram malo da kažem da sam jači od Pentagona, ako ćemo tako. Vredi ljubas tri Pentagona. Da, da. E, vidiš, evo ovako, ja sam... Evo prost primjer, znači, imam, ovakvih svetskih imam nekoliko i ja s ovim idem na teren. Znači, ja kad odem na teren, ja onda tamo razgovaram sa ljudima i onda tamo pitam ljude i oni meni pričaju i ja onda beležim takve slučajeve. Sad, na primjer, imaš slučaj, šta znam, 115, 116, 117, to su slučajevi gde ja beležim te priče. Mogu, naravno, nešto toga beležim i mobilnim telefonom ili kamerom, ali uglavnom svaku tu priču, kad stignem, ja zapišem. Ja volim da to imam napisano. Znaš što, tehnologija, digitalna, kakva god, povremeno se desi da se to nešto izbriše, izgubi, na papiru se to retko kada gubi. Tako da, evo sad ovde recimo ima već nekih, šta znam, koliko ovo biše, 19, 20 slučajeva ovde, možda imam 50-ak samo u ovoj knjizi, evo 47 i tako dalje, 48, znači samo u ovoj, a imam takvih nekoliko. Ali da se eto zadržimo baš na toj koja ima 50-ak slučajeva, da li bi možda izdvojili neki za nas? Pa ne znam, ajde da vidim, ajde evo da vidim, da nađem neki zanimljivi slučaj koji bi bio ovako vrlo interesantan po tom pitanju viđenja NLO-a. Evo, samo trenutak. Evo, možemo, ovaj slučaj je vrlo zanimljiv. Slučaj je potkrepljen odličnom fotografijom, negdje je imam, možda mogu da je nađem. Jedna devojčica iz sela Ločika, neću sada da imenujem, jer nemam dozvolu niti njenu, niti njenih roditelja, 2016. godine, 1. oktobra je ovo je drugi slučaj, ali dobro, ne veze. Vozila se sa roditeljima prema Jagodini automobilom, išli su nekim poslom dole, ona majka, otac i brat. Dok su prilazili Jagodini, ona je želela, imala je mobilni telefon u rukama, želela je da fotografiše nešto pored puta i otvorila je prozor i proturila je telefon, škljocnula je nekoliko puta da bi fotografisala taj neki znak koji je htela. Kada su se vratili nazad kući, pogledali su fotografije i na jednoj od tih fotografija su ugledali na nebu neki neobičan objekat koji se inače nije video golim okom. Pozvali su mene da ja kao stručnjak obrazložim o čemu se radi. Odmah čim sam pogledao fotografiju, jasno mi je bilo da je ona uspela da fotografiše NLO. I to veliki NLO u obliku cigare. Znači, najmanje možda nekih 30-40 metara dugačak, baš u obliku cigare koji je stacioniran bio na nebu iznad Jagodine. Tako da sam ja to vrlo lako objasnio. Znači, na njemu se ne vide nikakvi pogonski motori, ne vide se krila, ne vide se ništa, jednostavno se vidi na visini od možda nekih 700 do 800 metara visine, kako gore negde u oblacima, ispod oblaka u stvari stoji jedan veliki objekat. Takvi slučaj ima beskrajno mnogo, znaš, i onda
možemo, čak ću ja sada malo Nemanju ući recimo u njegov domen, pošto je on istoričar, a pogledajte sada ovde. Imam skupljene slučajeve, ovo su sve objavljeni tekstovi u novinama 1980. 81. 82. Znači, pazite, pre 40 godina ovi tekstovi koji su govorili o tim slučajima viđenja NLO-a bilo gde širom sveta, naročito iznad tadašnje Jugoslavije. Potkrepljeni izjavama očevidaca, pilota i tako dalje, tako dalje. Zašto vam ovo pričam? Hoću vam reći sada, evo, mi danas imamo te neke izjave Washington Posta, New York Timesa, Pentagon konačno izlazi sa tim nekim istinama o NLO-ima, a vidite, ovo je nekada bila svakodnevna pojava. U Jugoslaviji su izlazili novine, časopisi gde su pisani feljtoni o takvim slučajima. Ja sam to sve, ko što vidite, prilježno skupljao. Koja kamera? Evo ova možete. Imamo dobro prikaz NLO objekta, iako je crno-belo. Da, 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 to su fotografije, bilo. Stare fotografije, ko zna kad, 50 i neke sad godine. Sad se ne vidimo, druga. Aha, prethodna, pardon. Ovaj, a da, evo recimo, vidite. I ovaj... Pre Photoshopa, tako je, pre Photoshopa. Znači, ko je samo hteo da zna istinu? Ja istinu znam jako odavno, meni ne treba sad Pentagon ništa da priča, jer mislim, meni je jasno o čemu se radi. Evo, kao što vidite, bliski susret Jurija Gellera. Onda... Evo, možda zastanemo tu, to je Tunguski meteorit, navodno leteći tanjir, mnogi kažu da je Tesla sudjelovao u toj eksploziji. Gde se krije istina? Da budem iskren, ja ne znam. Znači, ja ne znam, ja znam samo za razno razne teorije. I jeste indikativno to, zaista indikativno to, da se ta eksplozija dogodila nad najmanje naseljenim delom planete Zemlje. Zašto baš tamo? I postoji još nekoliko zanimljivih stvari. Tamo je viđena neka neobična letelica, znači nešto je viđeno iznad tog dela. Stanovnici koji su preživjeli tu eksploziju, srećom niko nije poginuo koliko znam, ali je bilo dosta povrijeđenih. Su opisivali da su videli tu neku letelicu koja je bila stacionirana iznad, na nebu iznad Sibira, i da je ta eksplozija bila toliko silovita, kao što ste videli, znači da je hektari šume su potpuno simetrično srušeni, zvuk se čuo stotinama kilometara daleko, svetlost se videla hiljadama kilometara daleko. Znači, zaista je to bilo nešto nevjerojatno. I procurila je ta neka vest da je Tesla umešan u taj eksperiment. Ja lično ne mogu da potvrdim i sumnjam da bi on uradio nešto tako, znaš. Mislim, znamo Teslu kakav je bio kao čovek. Bio je vrlo humanistički nastrojen, i on je želeo da čovečanstvo donese samo dobro, i siguran sam da on ne bi eksperimentisao sa eksplozijom takve snage bilo gde, znajući da postoji mogućnost da neko nastrade, da neko pogine. Pa na kraju krajeva, zar nije on napustio filadelfijski eksperiment baš zbog toga što nije želeo da učestvuje u tome, jer je znao, nakon što su mu otkrili da će u tom eksperimentu učestvovati i vojnici američki koji svojevoljno ne bi vjerojatno pristali na tako nešto. Tako da ja mislim da taj Tunguski meteorit, kako ga zovu, zapravo nije delo Tesline tehnologije, nego da je možda neko drugi, nakon što je Tesla objelodanio neka svoja saznanja, možda je neko iskoristio te njegove teorije i tako dalje, pa je uradio tu eksploziju. To je eto neko moje razmišljanje. Siguran sam da Tesla ne bi pristao na to. Pogotovo što se to se dešavalo u vreme kad je Tesla bio baš u naponu snage, kada je znao mnogo o tim stvarima, i 1908. godine Tesla je tada bio, što se kaže, ekspert za te stvari. Ali ne znam zaista šta je izazvalo tu eksploziju. Ima i takvih teorija da je to bio vanzemaljski brod, da se nešto dogodilo, da neki kvar, pa da je taj vanzemaljski brod eksplodirao. Čak sam ja napisao u stvari jednu naučno-fantastičnu priču pre nekih 40-50 godina na tu temu o tome i tako dalje. Da je tamo eksplodirao vanzemaljski brod koji nije uspio da popravi taj neki svoj kvar. I eto, recimo, to je neka zanimljiva paralela. Tako da, ja ne znam, a mislim da i niko nema tačan odgovor na to šta se to dogodilo u Tunguskoj, u Sibiru. Nemanja, ti si rekao da nije sve počelo danas, tako da od kada datiraju prvi datum i prva svedočanstva o letećim tanjirima? I uopšte o prisutnosti drugih entiteta? Ajde, imamo
imamo Ramajanu, Mahabharatu, sad ćete nađemo. Evo, pazite. Vrući beli dim koji je bio 1000 puta svetliji od sunca izdigao je u beskrenom sjaju i grad pretvori u pepeo. Voda je preključala, konje i ratne konje spalili su hiljade, leševi pali su nakaženi strašnom vrućinom, tako da više nisu ličili na ljude. Onda imamo stih 28. Prema celoj zemlji ravnice video se gusti dim koji se dizu iz zemlje poput dima iz peći. Takođe, evo na primjer, Mahabharata opisuje let Vimanasa, imamo i Vajtmane. Leteći na ogromnom zraku, sjajnom poput sunca, stvarajući buku poput groma oluje. Stigla prelepa kočija blistava, divna božanska kočija koja je jurila vazduhom. Toga ima apsolutno koliko god hoćete u tim spisima, tako da ono što je sigurno, to su opisi neke starije civilizacije, znate, oni govore da je ta drevno-arijevska civilizacija još starija od tog indijskog perioda koji je bio neki pre 3500 godina, znači verovatno pre nekih 7000 godina, možda i više. No nije bitno, neću se zadržavati previše na tim najstarijim periodom, to su zapravo prvi opisi koji su stari, ne znam, neki 3500 godina. Govorit ćemo, na primjer, o ovom nekom novijem periodu, na primjer, antici, kad imamo pouzdanije izvore. Pa, na primjer, imamo anale, rimske anale, oni su pisali svake godine šta se dešava i to je pisao Pontifex Maximus, to je vrhovni sveštenik. 208. i 217. godine bio je rat sa Hanibalom, kao što mnogi znaju, i on je naravno krenuo da tutnje Rimom i šta se dešavalo baš u tom periodu, pored tih ratnih osvajanja i svega, obavezno su pisali kako su vojnici na sve strane videli različite kočije, svetlosne štitove i slično, kako se bukvalno kreću širom Italije. Znači, baš u te dve godine toga je bilo apsolutno previše. Takvih slučajeva, ono, bukvalno to je sam početak. Već, na primjer, 74. godine imamo rat kojem učestvuje Gaj Julije Cezar protiv Mitradita, kralja Ponta, čini mi se, tamo u Maloj Aziji. I bukvalno usred bitke, znači dve vojske su trebale da se sukobe, došli su leteći tanjiri koji su pucali. Evo imamo ovde, na primjer, šta se kaže. Nebo se raspravilo, ogromno telo nalik plamenom, videlo se kako pada između dve vojske. Znači, sad je to ide dalje spis, kako se bacaju zraci između dve vojske, oni su se razbežali. Posle toga šta se desilo, rimska vojska je nagrnula, pobedila je ove i završio se rat. Pa, na primjer, imamo 10 godina već posle toga, kraj judijskog ustanka 66. 65. dolaze NLO objekti i bukvalno gađaju njihov hram. Evo šta kažu, na primjer, prema Josifu Flaviusu, inače pisao Plutarh za mitraditske ratove. Kola su bila viđena u vazduhu širom zemlje, mnogi ljudi su bili svjedoci kako naoruženi bataljoni jure kroz oblake. Pa, na primjer, osetili su drhtanje, čuli su veliku buku, pa onda, na primjer, imamo Tacit za isti, znači isti taj događaj, Tacit piše, na nebu se pojavila vizija vojske u sukobu blistavog oklopa, nastavio bi munja iz oblaka, obasjavala je hram prisiljavajući vrata da se otvore dalje. Prema Tacitu, nadljudski glas objavio da bogovi odlaze, namislite odlaze, šta god to značilo. U principu, takvih događaja je previše, na primjer, jedan od tih zvaničnih događaja, kad je zvanična komisija jedne države utvrdila da je došlo do nekog takvog viđenja, jeste, na primjer, 1220. u Japanu, znači, nije Dake, tako se zove, jedno jezero, da, ne, planina, zapravo, Jotirsune, tako se zvao taj general koji je naredio da se napiše kompletan izveštaj svih ljudi koji su videli, znači, neka nebeska borba se bila izdešavala, oni su to zabeležili u carskim analima drevnog Japana. Apsolutno tih slučajeva ima koliko, ne znam, ako želiš da prodiskutujemo još neke interesantne ili da... Pa, volio bih da ti postavim jedno pitanje, nadam se da ću dobiti odgovor i od gospodina Ljubasa. Dosta se govori o tome kada se vraćamo hronološki u prošlost, da je mesec veštačka tvorevina. Da li postoji eventualno mogućnosti da i sama zemlja veštački projekat i koliko danas imamo građevina koje nam nekako pokazuju i dokazuju da nisu baš ljudskih ruku delo? Dobro, za građenje, to se pričalo baš previše, a sad apsolutno znamo da ko hoćete takvih građevina koji nisu delo ruku samih ljudi ili delo ljudskih ruku sa vanzemaljskom tehnologijom. No, ovo zanimljivo je pitanje da li je zemlja veštački objekat, da li je neka tvorevina, kad je već to i mesec. O mesecu takođe bi imao puno da se priča, no ajde da pričamo generalno o zemlji. Da, zemlja jeste jedan veštački zatvoreni projekat vanzemaljskih rasa, koliko god sad to gledalo, zvučalo
glupo, na primjer možemo posao veštački o rasama koje su ovde u zemlji, koje, dokumenta šta govore o američki i ruski izveštaj i koliko rase se ovde nalazi, ali stvar je u tome da mi jesmo na neki način njihova tvorevina. Ako pogledamo naša tela, naše živote, tu je puno nesavršenosti. Naravno, gospodin Ljubov se s tim ne bi složio, ali ja bih rekao da ovakva atmosfera koja vlada na planeti Zemlji, ova ograničena tela, naša ograničena svest, ograničeni energetski centri, jer, na primjer, kad određenim duhovnim tehnikama uđemo u morfogenetsko polje čoveka, mi nalazimo gomilu podsvesnih programa koji tu ne bi trebalo da se nalazi. Gomila podsvesnih programa da čovjek ne može da se probedi za nižu svest, za nesrećnu ljubav, za borbu, znači, to su neki bukvalno kodovi koji kad se izbacuju čovjek postaje ono što bi trebalo da bude. Ne govorim što smo naše fizičko telo ograničeno u potpunosti. Neko nas je napravio sakate, ne samo fizički sakate, znači da naše telo se razboljava, pati, razni defekti i slično, već mentalno i duhovno sakati, da mi ne možemo da se povežemo recimo na astralne nivoe, da vidimo šta se dešava, pogotovo na eterični nivo, gde kada se čovjek poveže vidi apsolutno autoput, NLO brodova i raznih bića, na astralne, neke druge razne, neke duhovne nivoje, odakle mi možemo da dobijemo određene informacije. Mi bukvalno iz tog morfogenetskog polja hvatamo deliće znanja kad neko, neki naučnik, kad se mnogo posveti tome, pa bukvalno mu pada na kašičicu. To bi trebalo biti apsolutno normalno za svakog čoveka koji ne bi bio blokiran ti nekim podsvesnim programima. Ne samo podsvesni program, na teričnom nivou tu se vide različite, ako kažem, metalne, mašinske konstrukcije koje se kači i priključuju na maltene na svakog čoveka. Na naše zgrade, na medije, na signale, znači toga je na sve strane. I čemu to služi? Pa služi upravo to da nas programira i kontroliše. Ne samo na fizičkom nivou, što se sad radi, znači svim zakonima, novim svetskim poretkom, već i na duhovnom nivou koji je odavno uspostavljen. I da li smo mi projekat? Da, jesmo apsolutni projekat i služimo nekoj svrsi, o čemu ću možda kasnije, čemu mi služimo i šta oni zapravo rade ovde. Da ne pričam sad, zna, time tamo piramide, ovo, to smo već čuli 1000 puta. Samo hoću reći, da, pogledajte vaše telo, vaše živote, pogledajte svet kakav je, pogledajte kako se jedno carstvo smenjuje, kako ga zamenjuje drugo. Imate, evo, baš sam pričao o jednim slučajima, imate slučaj kada je, na primjer, Aleksandar Makedonski napadao grad Tir. To je grad tamo u današnjem Levantu i on je bio ostrovski grad sa velikim zidinama, velika flota, nikako nije mogao da ga osvoji. 7 meseci oni pokušavaju da ga osvoje, da naprave neku rampu, da odu na zid, ali ovi imaju brodove, uništavaju im rampe, kad dođu do zida, jednostavno ne mogu da se popnu preko zida, ovi spali im katapultima njihove obnove i slično. I u principu, za to vreme se Perzijska vojska sprema, skupljala ogromnu vojsku. Jednostavno vreme Aleksandru Makedonskom prolazi, znači još par meseci on možda neće imati dovoljno vojske da poredi Persijsko carstvo. A ovim kontrolima je potrebno da se uništi Persijsko carstvo, kao i svako drugo carstvo koje posle jednog perioda donese mir na zemlji. To Persijsko carstvo jeste napravljeno na krvi. Ali ono je, na primjer, imalo apsolutno uređen sistem, apsolutno svega ono što imamo danas. Imali su izuzetno naprednu arijevsku religiju, zoroastrizam, koja je između ostalog imala sisteme za borbu protiv nekih tih nevidljivih sila očišćenja ljudi. Jer su te arijevske religije imale te elemente unutar svog učenja kao naše pravoslavlje danas koje nasedlo iz naše predačke religije, potom arijevski i tako dalje. Znači njima to ne treba. Oni to moraju da unište, ta znanja. Njima ne trebaju biblioteke Ahemitskog carstva. Šta će im to? Znači, tu pišu informacije, kao što pišu u Aleksandrijskoj biblioteci, koju su, znači, vodili gnostici, ko vlada svetom, kako vladaju, kako se osloboditi. Šta će im to? Hajde da spalimo. E, upravo oni to rade. I onda su lepo došla 3 objekta, kako kažu, 3 srebrna štita i svetlosnim munjama razbili zidine grada Tira. Znači, a je sad možemo kažemo da vojnici Aleksandra Makedonskog su se popeli. Taj dokument, inače, to je bio jedan stari prepis koji je se motao u novinama 19. i 20. veka i sad imamo mi te natpise, to postoji, ali tog dokumenta više nema. Znači, i on je nestao, znači mi imamo sad samo prepise koje, naravno, istoričari kažu to je falsifikat. Baš su oni u 19. veku znali šta su srebrni štitovi i, razumete, tako da, hoću reći da oni smenjuju carstva jedno za drugim. Kako im jedno carstvo potrebno, oni recimo inkarniraju Aleksandra Makedonskog, recimo jednu vrlo sposobnu, jaku dušu, u tamo neku zabit Bogu iza nogu, a njegovom ocu daju ideje kako da napravi falangu u sadejstvu recimo sa makedonskom konjicom, kako da organizuje vojsko, kako dobije bitke, kako da stvori jednu efikasnu mašineriju koja će pobediti oko carstva. I onda mi sad mislimo, onaj Filip i Aleksandar Makedonski, to su genijalci, apsolutno genijalci. Zašto? Pa shvatit će da sve informacije koje mi dobijamo, se dobijemo iz viših svesti. Da li od njih svetlih ili tamnih.
E sad, da je taj Aleksandar Makedonski napravio helenističko carstvo koje bi trajalo donio kulturu i tako dalje, onda bi možda rekli da bi možda neka viša svest to uradila. Ali to carstvo se raspalo za 10 godina, napravilo još veće sukube, veće patnje, veće krvi i tako dalje i tako dalje. Pa onda je došlo sledeće i sledeće. I to, čim vidite neko carstvo donosi prosperitet, oni ga unište. Kao Amerika koja je do 80. i 90. godina bila stvarno prosperativna zemlja. Pogledajte one filmove iz 90. kako se lepo živilo u Americi. Stvarno je bila obećana zemlja i ona sve kreće nizbrdo. Znači, oni su završili sa Amerikom, sad će sraniti sa zemljom. Naći način kako će to uraditi, zamenit će sledećim carstvom i tako dalje, i tako dalje. Pa postoji li mogućnost, Nemanja, to jedno kratko pitanje, da se i čitava planeta posmatra kao jedno carstvo i da kada to njima bude odgovaralo, naprosto se stavi na otpis? Ako gledamo na prošle civilizacije, da, ali šta vidimo mi razitim tim nekim spisima, duhovnim učenjima, da je to bio rat. Rat, oni koji su bili ovde živjeli relativno u miru i oni koji su došli, koji su rešili da pokore. Tako da, može i to da bude, međutim, u momentu ovo je apsolutno njihovo, iako slušamo priče, doći neka galaktička federacija koja će nas spasiti. U neku ruku nas ispašavaju znanjima, svešću i tako dalje, ali ne ratovima, brodovima, to više neće biti. Zašto to, opet sad je neka druga priča, tako da u principu da, mogu to uraditi, ali neće, zato što su mnogo uložili u ovaj projekat i njima su potrebni ljudi, kao što sam rekao, u nekim budućim ratovima, u nekim budućim kolonizacijama, univerzuma, čega, a ima mnogo tih drugih stvari zašto nas oni koriste, tome ću posle, znači to je malo dublja priča, šta ćemo i mi. Ali o tom potom. Znači, kako bih rekao, dalje Zemlja veštačka planeta nije, ona je prirodna planeta koja je terraformisana, znači iz celog kosmosa su donete biljke, životinje, rase, izmešane, sastavljene u nekim periodima zaradi pozitivne svrhe, nekad malo lošim. Znači, uvek je tu imalo i jednog i drugog upliva koji jednostavno kako dele svoju teritoriju, dobili smo ovu smešu kojom trenutno upravljaju negativne sile, a pozitivne sile žele da je oslobode, jer šta će im jednog dana agresivna ljudska civilizacija da hara univerzumom sa vanzemaljskom tehnologijom i uništava sve redom? Gospodine Ljuba, znam da se ne bi složili da je sama zemlja projekat, ali koliko je svetskih lidera projekat? Vi ste ranije govorili o reptilskoj prirodi Hillary Clinton. Kada smo posljednji put razgovarali, pomenuli ste i zanimljiv slučaj Joe Bidena. Da, da, pa uglavnom skoro svi ovi političari koji su na vrhu su također projekat. Oni su deo tog projekta ostvarivanja ovoga o čemu Nemanja govori, znači polako dovođenja novog svjetskog poretka gde mi svi treba da postanemo pokorni građani i da ispunjavamo volju onih koji su tu da nas pokore. I istina je ovo što Nemanja govori, znači velikim delom istina. Naravno ima nečega sa čim ja naravno neću se složiti, to jeste, ne da se neću složiti, znači u suštini samo ima jedna nadgradnja nad svim tim. Znači ja ovo moram da kažem sa hrišćanskog stanovišta, znači sve se ovo dešava samo pod nadzorom i pod odobrenju Gospoda Boga. Znači sve se ovo sada dešava. Opet slažem se. Kompletna zavera protiv čovečanstva se radi kako bi se sada praktično, kao, mi smo već nešto pričali o tome, odvojilo žito od kukolja i kako bi došlo do jedne, kao, a to se dešavalo do duše i u ranijim periodima, ne, i tu si u pravu, ta carstva koja su uništavana hiljadama godina prije toga su uništavana iz sličnih razloga. Znači, uvijek je postojala potreba da neko zavlada i da nadvlada i onda kad se na kraju krajeva malte ne to dogodi, onda se umeša neko drugi, kao recimo, sjetite se, zašto je bio potop? Pa isto kao i u današnje vreme, kada su te vanzemaljske civilizacije, znači, da li one radile u sadejstvu sa demonima ili su same potpuno demonizovane, kada dovedu čovečanstvo na ivicu propasti, onda se Gospod Bog umeša, raščisti tu situaciju, odvoji ono što je za njega, ono što ne valja, spali, potopi i uništi, pa onda kreni, ajmo i ovo na novo, znači iz početka. Tako će biti sada. Sada živimo u periodu, znači, kada se raščišćava situacija, kada svako od nas treba da donese odluku, znači, ili si za tvorca ili nisi za tvorca. Sada kako ko smatra tvorca, ima onih koji satanistički razmišljaju i smatraju da je njihov tvorac taj koji je stvorio čoveka. Znači, to je agenda koju i vanzemaljci poturaju. E sada, vratit ću se poslije na ovo što si me sada pitao. Današnja dešavanja, znači ovo razotkrivanje vanzemaljske prisutnosti koju Pentagon sada gura sa američkom vladom, je također deo tog plana. Znači, to je isto deo zavere.
da se čovečanstvo sada pripremi na to kako smo mi nastali od njih i kako mi imamo svoje tvorce koji su vrlo visoko inteligentna bića koja dolaze negdje iz dubina kosmosa i kako su oni genetskom manipulacijom uspjeli da stvore čovečanstvo, što je po meni naravno zamka, jer mi imamo svoga tvorca, znači Gospod Bog, da bismo shvatili ko je i naš istinski tvorac, potrebno je mnogo više znanja nego ovo koje imamo i ja najmanja večera. Znači, to je, treba zaslužiti da stekneš uvid u tako nešto. E sada, ko ne želi, taj neće nikada ni saznati, a pošto neće teti da sazna, ostaće u zabludi i kao takav će morati da otpadne. Znači, on je kao krpilj koji se uhvatio na čoveka, ali pošto siše krv i nije korisan, on će morati da otpadne. Tako u sadašnjem vremenu, oni koji nisu želeli ili ne shvataju čemu se radi, će morati da otpadnu. Makar privremeno, možda će u nekoj budućoj inkarnaciji, kroz par hiljada godina, dobiti priliku ponovo. Ne negiram ja to apsolutno. Možda će dobiti priliku ponovo da napreduju u duhovnom pogledu i da se vrate svome tvorcu, istinskom tvorcu. E sad da se vratimo na Johna Bidena i na Hillary Clinton. Znači, oni koji upravljaju svetom imaju eksponente koji su tu da ispunjavaju njihov plan i uglavnom to su oni koji mi nazivamo duboka država, kabalisti, satanisti ili imamo svakakve različite nazive, ali u suštini to je, značenje je isto. Znači, da li se radilo o Hillary Clinton, da li se radilo o Angeli Merkel, da li se radilo o Macronu, da li se radilo bilo kom od njih, oni su tu sa određenim zadatkom. I sadašnji predsjednik aktualne Amerike, Joe Biden, je naravno tu. I ja također mislim da je on samo zapravo demonizovani čovjek ili da je eventualno u njegovom telu se krije određeni entitet koji je sigurno reptilijanac, odnosno reptil, ili zapravo neki demon, sigurno jeste. To možete da vidite po više osnova. Prvo, njegove odluke, njegovi govori, njegove radnje, njegov način izlaganja, izgled i sve ono kako se on pojavlja u javnosti, očigledno govori da on nije sam svoj, da nije načisto takav kakav jeste, kako pokušavaju da ga prikažu, i da je on ovdje sa određenim zadatkom postavljen. A da je to istina i da u njemu zapravo obitava možda neki demonski entitet, ja sam govorio o tome, ali evo ponovit ću, ima jedan snimak koji je meni bio frapantan nakon što sam ga pažljivo proučio. Snimak gde su Biden i Trump imali pre izbora u Americi, imali su onaj duel na TV-u, na nekom američkom kanalu, i u jednom trenutku, pošto znate kako, Gospod Bog dozvoljava da mi vidimo povremeno ko je ko i ko za koga radi. I onda se takve situacije se dešavaju da bi se otkrili i da bi se razotkrilo njihovo mesto i uloga u današnjim zbivanjima na svetu. Tako je Joe Biden u trenutku dok je govorio nešto i kamera ga je snimila, imao na jedan frapantan snimak. Snimak je istinit, ali ja ne mogu da potvrdim tačno o čemu se radi, ali meni je to vrlo sumnjivo. Znači, u jednom trenutku dok je on govorio, podigao je ruku, iz njegovog rukava se pojavilo nešto. Takvi snimci su meni lično vrlo važni, možda će neko reći da je to glupost ili da je namešteno, ali ja svakako smatram da nije. Znači, iz njegovog rukava se pojavilo nešto, ne znam šta je, da li je to deo nekog reptilskog entiteta ili tako, šta god da se, šta je bilo. Pojavilo se, samo jednu sekundu je to, se može vidjeti na snimku, a onda se munjevito uvuklo nazad. Pošto mi znamo da demoni mogu da uzmu oblik čoveka i mogu da se prikažu kao ljudska bića, ne bi me čudilo da je ovdje bio takav slučaj. A imate toliko mnogo snimaka shapeshiftera, znači gdje se vide jasno demonska prisutnost u osobama koje po svemu izgledaju kao ljudi. Naročito se to vidi na očima. I već sam govorio, sećaš se o Karolini Kebeku, s onoj nemačkoj komičarki, baš smo imali jednom ja i ti intervju zajedno. Skorije je bio jedan, to je prošlo baš svuda u vestima, tako znamena grupa Alatra iz Ukrajine, koja inače donosi različite informacije o stanju svijetu, za koju sam ja izuzetno visoko cenio. Znači, informacije koje ona dolaze o duhovnom svijetu su ogromne. Međutim, zapanjalo me što su oni u jednom od klipova su pustili svoju jednu
voditeljku koja je stalno pored tog Igora Danilovića, koji je kanalisao te informacije od viših svesti, za koje ja kažem da su uglavnom, znači čitajte, znači ne vezujte se, ali pročitajte ko želi, koga to interesuje. Uvek je tu bilo i u jednom klipu kao samo bilo nekako se menjaju oči u reptilske. I to je prošlo neko vreme i onda su oni objavili kao intervju sa Anunnakijem. I onda oni rade intervju s tom ženom i ona kao opisuje da su oni kao dobra civilizacija, loše predstavljeni. I to je obišlo i Facebook i sve redom, gde ona, znate, kao predstavlja tog nekog reptila ili šta god, i brani u medijima. Ta grupa je stvarno poštovana u svetu. Oni imaju i tehnologiju i dobre načine za izlazak iz Matrixa. Znači, stvarno su delovali super. I onda jedan put taj takođe brani englesku kraljicu, to jest tu vladarsku elitu koja je tu navodno sa svrhom, jedan put kao puštaju tu priču Anunnakija koji je kao došao među nama da priča da je to sad sve super. E sad, neki od ljudi koji su gledali taj snimak rekli su mi da je taj frame gde ona menja oči ubačen, znači da je to jedna podvala što bi mogla da bude da ona se pripremila kao da glumi nekog Anunnakija. U svakom slučaju, to je jedno od vrlo velikih podvala da ljudi koji su inače nagriženi na to što je ispravno prime nešto što nije ispravno u okviru toga. Tako da koje god učenje učimo, čitamo, šta god, uvek moramo držati voke oči i posmatrati taj osjećaj. Jer sada mi verujemo u to što oni nama pričaju, jer je super delo lepo do sad, ali odjedan put tu sad priča da su oni super, donose prosperitet, napredak civilizaciji i mi ako prihvatimo to, jer ovde je sad neka ta, ajde da kažemo, magija na delu. Ljudi moraju shvatiti kako funkcionišu ti viši astralni eterični svetovi. Sve što vi prihvatite, ako to nešto ima iza sebe svesnu nameru, pogotovo ako je očeno simbolom ili ritualom, vi primate u sebe podsvesni program, kod. I taj kod unutar sebe ima šta god. Ja sad recimo slušam nju, ja sam zagrižen za Alatru i ja primim tu, a oni su super, oni su došli da nam pomagnu. A oni su tamo negde izbali neki ritual, napravili simbol, napravili bukvalno duhovni ugovor koji je ovako jedan papir, pustili ga na eterični plan i sad ja tapšem, ja primam to u sebe, bukvalno kao da sam potpisao dogovor da primim sve što stoji na tom papiru. Na tom papiru ko zna šta stoji? Mi to naravno ne vidimo, ali smo prihvatili ceo paket. Tako radi programiranje ljudi na podsvesnom nivou. Radi se mnogo još subtilnije. Evo, na primjer, ovo ja sad ako radim. Ako sam sad ja neki mag koji u taj zvuk ili čak moje reči ubaci na, znači, mentalno, ubacujem energetsku nameru da iza toga stoji virus magija, vi primate moj zvuk, sviđa vam se, moja pojava, i to prihvatite u svoj energetski sistem, ne znajući da se u tome nalazi neki program. E sad, onda za 2-3 godine, kad vi počnete da razvijete bolest, ili kompulsivne misli, ili odjedan put počnete da radite neke stvari koje pre niste hteli, znači, nije to nešto mnogo, oni će jednostavno samo da se ubaci u neku vremensku liniju koja njima odgovara. Znači, to je namešteno, recimo, da se čovjek ne probudi, da uradi neku destruktivnu stvar, da glasa, da ovo, da ono. Znači, nema da mu pojma šta se desilo, oni su izvršili svoje programiranje. Eto, to je jedna od tih stvari kako se to, na primjer, radi. Malo sam skrenuo s teme, ali mislim da je bitno. Ne, naprotiv, nisi skrenuo s teme. Ja samo da se nadovežem, ovo odlično si to obrazložio. Evo, upravo to je ta priča. Kako oni koriste tu visoku razvijenu tehnologiju i te neke priče o tome kako su oni pozitivni. I Galaktička federacija i svi ti vanzemaljci, kako oni dolaze sa dobrim namerama. To je samo bajka, to nema blage veze. To je toliko daleko od istine kao što je Mars daleko od Zemlje. Čak i dalje. Dakle, to su sve njihove priče i u pravu si to. Znači, to je deo programiranja gde ljudi treba da se prihvate i uhvate za tu neku, nazovi, istinu i da ih odvuče od prave istine. Znači, od jednostavno od shvatanja da ko je naš istinski tvorac, koje su njegove namere, šta on želi sa čovečanstvom. A ovi drugi, mislim, nijednog trenutka, koliko god oni da se predstavljali kao dobri, plemeniti, sa humani, ne znam šta god da vam kažu, verujte, znači da se iza tih poluistina kriju ogromne laži i vrlo zle namere. Dakle, kada u suštini pogledate ta priča o vanzemaljcima, pošto smo sada počeli o tome, koliko god široka bila, a jeste ogromna, to je nezamislivo velika priča, jako lako može da se primijeti kad sagledate kompletnu sliku da iza svega toga stoji zla namera. Znači, zla namera. Nikada one nisu pokazali ni malo dobre volje prema čovečanstvu, ni jednog jedinog trenutka. Tako da ovo Nemanja što kaže, to je u pravu, zato što zaista oni programiraju našu svest na mnogo različitih nivoa. Preko informacija, preko videa, preko snimaka, preko knjiga, na beskrajno mnogo načina rade na tome.
Evo sad se to očituje, sada možemo da vidimo kako to rade i u toku ove pandemije, kako koriste sve moguće kako bi samo uhvatili čoveka u svoje kanđe i odvukli ga od prave istine. A kako onda, gospodine Ljubas, čovek najdelotvornije da uspostavi vezu sa vrhovnim kreatorom? To je jako jednostavno. Znači, imate vrhovnog kreatora, ali pazi, moramo se razumeti o kom kreatoru se radi. Znači, ja govorim sada ovde Gospodu Bogu Tvorcu, znači imamo... Ono verovali ili ne, postoji biće u demonskom svetu koje se zove kreator i dekreator, tako vole sebe da zovu. Između ostalog. Da, zato sam i rekao to, zato da bismo jasno razgraničili šta se podrazumeva pod tim kreatorom. Znači, oni sebe vole da zovu raznim imenima. Zovemo Peruna, mi mislimo da je Perun naš praotac, šta god, znači imamo sad taj pokret, to je okej, sve je lepo, ali moramo paziti, znate, tih nižih bića koji sebe nazivaju na razne načine, ima ih previše. I kad god se obraćamo takvim bićima, mi možda ih pozovemo i bukvalno dajemo metafizičku dozu dođu nas. Ja bi uvek, znači evo moje stanovište, znači ili Gospod Bog, ali uvek u svesti onaj da se drži, što ja kažem, stvoritelj svega što jeste. Znači, apsolutni stvoritelj dobra i zla i materije i antimaterije, samo jedno što postoji. Ali to mora da se drži u svesti i nikad ne bi rekao samo Bog. Znači, Gospod Bog stvoritelj, ja lično tako radim, a drugi kako god. A uvek u svesti da imate samo ono vrhovno. Imate to je vrlo jednostavno, znači imate simbol vere, u simbolu vere je to jako lepo objašnjeno. Znači, nema potrebe za bilo kakvim drugim imenovanjem, znači tamo kaže verujem u Gospoda Boga, svedržitelja, tvorca, neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. To je dogma i od te dogme ne treba odstupiti ni jednog jedinog trenutka, znači i u Isusa Hrista, Sina Božeg i tako dalje. Znači, to je to i tu nema potrebe za bilo kakvim dubinanjem. Sad tamo, to što se lepo se rekao, znači kad oni daju tamo neka imena zvučna, znaš, onaj kreator kosmosa ili veliki arhitekta i tako dalje, to su sve naravno zamke, to su sve gluposti. To su sve paganski bogovi, odnosno satanski bogovi koji nas odvajaju od našeg istinskog jasla, odnosno od našeg pravog ja. A da li je molitva dovoljna? Apsolutno. Ja se apsolutno ne slažem s time. A ako može, Ljubav, da nastavi, pa ću jedan kontrargument, ako nije problem. Naravno. Naš istinski tvorac, naš pravi otac, jedva čeka samo da ga zamolimo da nam on izađe u susret i mi ćemo ovako. Molitva je jaka, iskrena molitva je dovoljna da stupimo u kontakt sa njim i da zatražimo od njega pomoć u bilo kom pogledu, po bilo kom osnovu, bilo koji problem da imamo, ako svoga oca nebeskog zamolimo, on će izaći u susret i spasit će nas od bilo čega, od bolesti, od nemaštine, od gladi, od bilo čega. Mogu ja da nastavim na to pitanje? Sad ću biti vrlo bezobrazan. Ovako, i pored svega toga ipak nas nije spasio. Znači se ljudi ne mole, evo 2000 godina pa sve gore i gore. Ljudi brkaju ovaj konstrukt ove igre ovde. Oni smatraju da je ovo Bog napravio, dao nama slobodnu volju, smo mi upali ovde i sad on nas naravno kuša, a mi trebamo samo se molimo da verujemo u njegovo spasenje, da se spasimo. To apsolutno nije tako. Stvoritelj svega što jeste, Gospod Bog, je kreirao i svetlo i tamo. Sve je kreirao da bi manifestovao svoju svest. Naravno, u toj igri jednoj velikoj, mi treba da se pokažemo da smo ka njemu, ne odcepanjem od njega. I to je jednostavno akt koji traži aktivnost. A ne ovo kažu, dođe Trump, QAnon koji će nas spasti ili bilo šta. Molitva sama po sebi jeste obraćanje Bogu, jeste davanje metafizičke dozvole da nam se pomogne. I ja se molim bukvalno od svoje druge godine, svako veče, ali moja molitva je drugačija, nije molitva molim te Gospode Bože, nego hvala ti Gospode Bože, što sam zdrav, što mi je zdrava porodica, što imam novca, što radim posao koji volim, što imam ovo, znači hvala ti puno. Znači, moje molitve je tako, ko hoće. Imamo hiljade slučaja monaha koji se mole do prosvetljenja i kidaju ih nevidljive sile. Uništavaju ih. Znači, ja imam kontakt s popom, evo, znači, da mu se zahvalim na tim nekim direktnim informacijama, on kaže da popovi ne smeju da se mole. Onog momenta kad krenu da se mole za nekog, odmah ih napadaju. Ako je pop jak, očišćen, onda napadaju njegovu ženu, njegovu decu, njegovu porodicu, ruše mu život. Znači, imamo monahe koji se po ceo dan mole po manastirima. Ljudi, ja sam novinar, znači znam kako je njima tamo. Njima je najgore, njima je najteže. Najteže je monasima u manastiru i tamo ih najviše napadaju misli i osjećaj, manjak energije. Materializuju se demoni po srpskim manastirima.
Znači, materializuju se, dotle su ojačali u tim napadima. Znači, ja sam kao deo svog diplomskog rada, kako sam ušao u sve ovo, imao Petra Koriškog, znači, jedan od naših zaboravljenih svetitelja iz 13. veka. Znači, to je bio jedan veliki čovek koji je ostavio celu porodicu, prijatelje, sve redom i otišao bukvalno u pustinju, su ga ljudi kidali. Kidali su ga ljudi, napadali, on je bio čist. I on je tamo išao i bukvalno do samog prosvetljenja njega su napadali te čiste sile, te sile koje su ga bukvalno vukle, materializovali se, napadale, znači fizički bukvalno on stao prisutan pored njega. On je sve to opisao u svom životu. Tek kad je dostigao prosvetljenje, napadi su prestali i on je mogao da kaže ljudima dođite kod mene, znači učenici, da učite, da se podvizavate. Znači, tek tad, budimo realni, niko od nas se neće tek tako prosvetliti. Znači, to je vrlo, vrlo, vrlo komplikovano. Drugo, pošto sam i u tom poslu, znam kako se isteruju demoni u svakoj kulturi i, na primjer, u našoj, recimo, pravoslavnoj, ti čitaju molitvu. I sad oni čitaju molitvu da isteruju demona. Oni ga prže tom vibracijom, tom molitva. Ali to je mučenje i za demona i za čoveka. Uništavaju njegov energetsko telo dok se demon kida na sve strane. I to je efektivno, ali 5-6 monaka bukvalno 2 dana se mole da bi steli jednog demona i šta kažu? Idi ti u pakao. Super, odo ja u pakao, proveću neko vreme u pakao, kazniće me moji nadređeni zato što sam otkriven, što su mi izbacili, pa ću se vratim u drugog čoveka. Takvih molitve je gomilo, pogotovo u pravoslavnoj crkvi molitve svetiteljima. Prvo, polovina svetitelja su neprovereni. Znači, imamo crkvu u Velikom Konstantinu i carici Jeleni u Nišu. Znate ko je bio Konstantin bre? Znači, komu je bila žena? Da ne kažem da je bila bludnica, Konstantin je koljač, koji je na svojoj samrtnoj postelji prihvatio hrišćansku veru. I takvim ljudima, kojih je puno, pogotovo u katoličkoj crkvi, kome se moliti? Znači, to su sve ljudi koji su dobili oreo za zasluge crkvi, koji su uključivali najgore zločine. Takve molitve vrlo malo pomažu. Ima dobrih, znači, molitva svetoga Kiprijana, koja se čita, 40 dana i opet ne isteruje sve. Treba se čita stalno, znači, velike muke. Zašto je to tako? Zato, opet, evo, možda Bernard posle da mi kaže da nisam u pravu, ili zašto? Kao što sam rekao, su oni stvarali religije, države, oni su učestvovali u kreiranju religije. Neke su kreirali u potpunosti, neke su izmenili. Vrlo lako. To je za njih ništa. Uđu jednog episkopa, recimo kao što je bilo slučaj u Aleksandriji, zaboravio sam kako se zove, i donao naredbu, pazite sad, da spali biblioteku, jer je to protivno reči Božji. I uništili nekih 200.000 spisa. Sva znanja drevnog sveta su spali. I to je isto bilo i u Pergamu, i u Atini, i u Carigradu. Znači, svuda su spali biblioteke, ništa nam nije ostalo. Zašto? Zato što je čovjek vrlo lako korumpiran. Bernard i drugi misle ljudi da smo mi bezbedni, evo sad on je čist čovjek koji u molitvi da je on bezbedan, pa njega će najviše da napadaju. Mi ne znamo na tom podsvesnom nivou koliko oni lako ulaze u čovjeka, pogotovo ljudi koji su im potrebni, oni ga ne kidaju. Oni mu samo šalju misli. Dobar si ti, aha, ali sad ćeš da odeš na TV i da kažeš ovo. I samo im dođe misao, ja pa ko zna koliko sam njihovih misli sada rekao. Svuda su oko nas, u svakog ulaze i kroz svakog deluju. Kroz svoju praksu vidio sam, znači, to ima jedan svan metod, ima mnogo metoda, nije ni bitno, da entitet čovekovo telo može da preuzme lako. Ako je čovjek duhovno jak, to je malo teže, ali može svako da mu šalje misli i emocije. Telo kod slabih ljudi, on apsolutno može da uzme nož i da te ubije istog momenta, samo što on toga nema ništa. I neće to uraditi, jer njemu ne trebate vi da ubijete. Kad dođe rat, ok, zabavit će se on. Ali pametni su oni, razumete? Či svi smo mi vrlo podložni, kao tako vrlo podložni, da se oko nas nalaze na sve strane i vrlo lako ulaze u nas. Znači, vrlo lako. Kad ulaze u monahe koji su na predprosvetljenje i njih napadaju, šta će da rade običnom čoveku? Oni na taj način nevidljivo upravljaju sve, pa čak i te religije. Oni su napravili dogmu, pre svega u svakoj religiji. Svaka religija ima dogmu i hijerarhiju, to je znači njihovo obeležje. Hijerarhija, gde onaj od gore šalje informacije, komande, i dogmu da se ne bi saznao. E sad, šta je tu problem? Što oni daju dogmu, evo ova molitva je dobra i ovo je dobro, ti ćeš to da radiš. Nećeš se nikad pitati da li to radi ili ne radi. I onda oni dozvoljavaju da religija, kao što je recimo naša pravoslavna, ne govorimo o katoličkoj religiji ili nekoj drugoj, koji su po meni nečistije od ovog našeg, jer je zadržalo dosta onog izvornog narodnog verovanja, koje je po meni možda i najčistija. Znači, ja jesam pravoslavac, samo hoću da kritikujem da ljudi shvate greške da bi se to ispravilo. Ne možemo u ovom dobu živjeti u dogmi i crkva pravoslavna bi se spasila, mora da se riješi neki dogmi. Oni ti daju te neke okvire ti koje moraš da poštiš. I oni dozvole da dođu određeni sveti se prosvetle. Tamo neki sveti ovaj, sveti onaj, jer su proveli 50 godina u pustinji, boreći se s demonima. I mi im se molimo. I super, jesu se prosvetili. A da li nam je neko možda došao da nam da metod da se
očistimo tih programa podsvesnih, da oteramo entitete bukvalno za 10 minuta, što je moguće, jer sad u 21. veku mi imamo određene tehnologije. Mnoge su uprljane, znači ne valja se srljati u tehnologije, jer veliki broj tih tehnologije daju oni, ali ima načina. I znači umjesto toga da se mi spasimo istog momenta, živimo lagodan život, znači ja non stop praktikujem određene metode zaštite da bih mogao da se bavim ovim, da imam normalan život bez blokada i nemam blokade. Sad, ili sam ja njihov sluga, ili dobro radi metode. Neka svako to odluči, možda jednog dana ja to spoznam. Poenta je u tome da oni rade takve te malverzacije kao što sa molitvama, dali su nam molitvi, stavili su nam ogradu, molite sebi. A neko od vas 300.000 će se prosvetliti. I kad se on prosveti, mi ćemo njemu pustiti da on odi iz ovog sveta, da se nikada više ovde ne inkarnira, da se spasi. Zašto? Šta će nam taj da nam širi opet sledeći život ovde virus? Neka su ove ovčice ovde, znači oni sad samo oslobodili jednog manjeg probuđenog, poslali smo ga u manastir, a ovi ovde neka su, nek se mole oni. Ne možeš ti da se moliš 50 godina u materijalnom životu. Može jedan od, kao što sam rekao, 300. To su sve zamke koje oni rade. Molitva nije dovoljna, znači pomaže, molite se, ali nemojte misliti da će vas to spasti zato što je veoma malo ljudi to uspeo spasti. Bernarda jeste, zato što je veliki borac za istinu i da ga nisu anđeli spasili od tih napada, on sad ne bi bio ovde. Znači, njega su spasili. Ali kako se zaslužuje spasenjem? Samo radom, ne da čekamo Isusa Hrista. Mora da se radi na sebi, mora da se širi istina. Mora da se rešavate nečistoće, loših misli, da samo sagledavate sebe, da delate. Tek onda zaslužite zaštitu. Bog ne spašava. Zašto bi nas poslao ovde da bi nas spasio? Ne, nego nas daje ovde da vidimo kako ćemo mi da reagujemo ovde u svincu. Da li smo zaslužni, što se kaže, da zamenimo onu trećinu otpalih anđela? Ako nisi, pa šta ima da šalje svoje anđe tebe da spašavaju? Ko si ti, štrajiš, sediš i moliš se po ceo dan? Ne, brate, nego postoji na Facebooku, radi na sebi, šta god možeš ili ne možeš, znači nađi, poboljšaj sebe, pa će ti postati zaštitu. Stoga to je vrlo, vrlo komplikovano i ne bi pravio nikakve sad tu ograde, ovo će nas spasti, ovo neće, jer opet i što jedan čovjek uradi, drugom neće. Sve je vrlo komplikovano i ja samo molim za manjak dogme, otvoren um i nevezivanje ni za što, pa ni za ovo zašto ja govorim, jer je ovo možda samo program koji će vas implantirati. Nego čujte, pa neku informaciju iskoristite, apsolutno nemojte sve informacije da mislite što je istina što ja pričam, da će to uhvatiti moj program. I šta su radili, ništa. Eto, gospodine Ljubas, da li će nas spasiti? Postavi na Facebooku da li je svet svinjac ili rajska bašta i da li je moguće da ljude manipulišu i na taj perfidan način putem molitvi. Pa naravno, naravno, sve ovo opticaj što je rekao Nemanja, naravno, ja imam svoje gledište na to, imam nešto je malo se razlikuje od svega toga, ali suština nije u tome da sad ja razlažem ili njegovo izlaganje koje je inače odlično, odlično svaka čast. Jedino što ja mogu da kažem jeste to da ja kao pravoslavni hrišćanin uvijek zastupam tu tezu da molitva može da spasi, to je jaka molitva i naravno, prvo treba razumjeti samu suštinu spasenja. Šta je spasenje? Spasenje je zapravo naš povratak u večnost. Znači, spasenje podrazumijeva to da se mi vratimo svom pravom izvoru, tamo gde ćemo biti u neprestanom blaženstvu. Sad možete to delovati kao, pa to je tamo jako dosadno. Ne, braćo moje, kad biste vi znali samo koliko je široki, koliko je ogroman, koliko je nespoznatljiv taj Bog o kome, kako kaže Nemanja, dogmatski mi mislimo da je to neka ličnost koja je baš onako ograničena i dosadna. Ne, naprotiv. To je nespoznatljivo koliko je on širok i koliko je... Koliko je univerzum, između ostalog. Pa on je tvorac univerzuma, znači, tako da je i širi od univerzuma. I mi možemo da obitavamo u večnosti kod njega i to u kako da kažem, teško je to razumjeti koliko imamo beskrajno mogućnosti, ali prelijepih povratku Gospodu Bogu. On upravo to želi. Znači, da se oslobodimo svih ovih programa, kao što to lepo rekao Nemanja, znači, da se oslobodimo svih tih programa i da pređemo kod njega. E sada, možemo to zamisliti ovako. Zamislimo da je Bog sedi na vrhu jedne planine i da svi mi želimo da, a ukoliko želimo, da dođemo kod njega gore na vrh planine i da sa njim uživamo u pogledu na sve oko nas. Ali pazite, ta planina ima mnogo strana, vrh je samo jedan, ali neko će se penjati težom stranom, neko će se penjati lakšom stranom, neko će ići okolo, neko će doći do pola pa će se vratiti. Znači, putevi do dolaska gore su
beskrajno različiti. I svako od nas može doći na različite načine. Hoću reći, neki su došli kroz veliko zalaganje, kroz veliki trud, kroz velike molitve. Tu si, na primjer, pomenuo se sada neke naše svetitelje. Ne možemo odbaciti to da su se oni spasili. Ne prosvetlili. Pa spasili su. Ne prosvetlili, spasili. Oni su se vratili kod Gospoda Boga. Znači, oni su se tamo vratili. Oni su sada u onom, u ovome o čemu ja sada govorim. Znači, oni su sada u svetu Gospoda Boga i naravno tu su da pomognu i nama ukoliko mi pokažemo interesovanje i želju da, da se i mi spasimo. Pogotovo sad u ovo vreme kada, kada je kritično, jer sada je vrlo bitno, znači, razumjeti šta je spasenje i pokušati da mi pređemo taj put ukoliko, ukoliko možemo najkraće što možemo, a to jeste upravo kroz molitvu, post molitvu i pokajanje. I tu nema razmišljanja o tome. U svakom slučaju, period za to je sad. Znači, to je to. Znači, ono sve ostalo jeste bilo, ali ovo je sad. Sad je, baš je aktualno baš i baš je pogodno za, za to. Jer svako može se dokaže, pogledajte vašu lokalnu reku, mislim, imate na svakom ćošku da nešto ne valja. Nije to za džabe da ne valja, znači to je dato da ne valja, da svako ima, znači, sad ljudi misle, jao blago tebi, ti širiš znanje, nešto, nešto mnogo. Pa, okej, okay, to mi je dato, ali to nije ništa manje nego što će da neko dodo čisti jednu šupu, ne znam, reku, šumu, da pokrene neku lokalnu inicijativu, jer je moja energija podjednaka njegovoj energiji koju on uloži. A to se gleda koliko dajemo žrtvu i napor da nešto ostavimo za sebe. Da li ćemo u ovom periodu delovati ka sebi, znači egoistično za, znači koristim priliku da se ja lepo osjećam, pa lepo kad imam seks da dozvoljam sebe, ili kad pravim biznis da ja napravim novac, ili kad se igram sport da ja budem pobednik, ili ćemo u tom sportu da gledamo se zabavimo, ili ćemo kad okrenemo biznis da gledamo da li će drugi ljudi imati posao da im pomognemo da prehranu porodicu, ili ću tom seksu da gledam da vodimo ljubav, šta god, da, da se razmeni energija. Znači to se na malim nivoima, ovo je sad malo iz svetske kosmogonije, znači podela na tri energije u ljudima, znači tamas, tama, rađa, aktivnost i satva koja je zapravo svetlo. I postoji sad ta koncepcija u ovom periodu takozvane žetve, to je objašnjeno, to se inače pojavlja u Bibliji pa ću koristiti taj naziv, to je period koji se dešava s vremena na vreme u kosmosu svuda. U ovom periodu je sad na Zemlji. To je period odvajanja žita od kukolja. Znači sve se, cela sumiranje istorije na prelomu. I sad, tu se prvo meri cela civilizacija i pojedinci. Znači, da li će u ovom periodu pojedinci sa svim stečenim što imaju reagovati u sitnicama tako što će raditi za kolektiv ili će derovati za sebe? Spasenje je rad za kolektiv. E sad, ako su vaše molitve i da se spasi vaš majka, otac, komšija, super, znači to je to. Tako da uvijek seti se toga, nema Bože, spasi mene. Mislim, razumijem, samo da nastavim, izvini. I da li će reagovati za samo, znači samo za svoje, ili da li će reagovati za kolektiv. Ako ceo kolektiv zemlje, znači svi mi nas 8 milijardi, uradimo 51% dela za druge ljude, to je ta energija satve, tako se to zove. Sad to se ne meri precizno, ali imamo u duhovnom svetu neka merila za to. Civilizacija će evoluirati na sledeći nivo, to je ona malo bolja civilizacija, što neki nazivaju 4D. To bi bila civilizacija gde su ovakve teme normalne, gde je nauka prava, istorija je prava, kultura je prava, zdravlje je pravo, znači gde ide to sve naravno ka nekom prosperitetu. Ili, ako ispadnemo ispod toga, znači mi ostajemo u civilizaciji tame, mraka, dualiteta, borbi, svega ovoga što će izvesti u mračni futurizam. Zato su ovakvi pritisci veliki, da se prebaci ili dole ili gore. Navodno je priča da su zbog dolaska visokosvesnih duša, znači nikakva galaktička federacija, mi smo galaktička federacija koja je došla ovde da spasi, da deluje na mikro i makro planu kako ko može, da prebacimo taj 51% da bi civilizacija ušla u neke bolje tokove. I meni se čini da ulazimo sa neke strane, jer informacije idu, neki ljudi se bune, koliko god je težak pritisak, postoji kontrapritisak, znači nismo baš kao i zemlja baš totalno ono pasivni, vidite to u Srbiji, znači ne da se za sve postoji neki glas, iako su mnogo jači od nas, ali čekaj da vidimo još par generacija, generacija, godina, vidit ćemo generacija. Znači o tome se apsolutno radi, svako mora da uradi ono što on može na ličnom i na nekom malom planu oko sebe, jer za malu akciju on će skupiti veliki broj poena. Isto ko što ja nemam pojma snimim emisiju, to je isto kao da je neko otišao i dao, ne znam, pomogao svom komši da pocepa delo. Znači, apsolutno isti unos energije. I to je apsolutno što je bitno sad. Vreme spasenja definitivno. Jeste, vreme spasenja definitivno. Evo, daću ti primer, to si dobro si napomenuo, šta treba raditi. Treba nesebično nastupati, odlično menjenja,
Znači, sada je prilika da pokažemo koliko smo mi humani i koliko smo spremni da damo od sebe sve za spašavanje, ne samo nas. Znači, mi treba da budemo i na prvom, ali istovremeno i na poslednjem mjestu, da spašavamo i druge. Ako možemo da ispašavamo duhovno i da ih vodimo u carstvo koje sam već pomenuo, ali možemo da spašavamo ljudi tako što ćemo pomoći materijalno. Znači, oni koji su u nekim problemima, kao što je to radio recimo Sveti Nikola Meriklijski, koji je delio svo svoje bogatstvo i na kraju zbog svega, svoje nesebičnosti zaslužio je carstvo nebesko. I ne samo on, nego i mnogi drugi. Treba da budu primjeri. I beskreno mnogo monaha. Znači, zašto su monasi toliko napadani od strane demona? Pa upravo zbog toga što su oni na korak do spasenja. Demoni gledaju da ih sapletu baš u tom zadnjem trenutku pre nego što uspeju da pređu tu granicu i vrate se kod Gospoda Boga. Znači, zato su oni toliko pod tim strašnim napadima. I ako ne oni, jer su recimo duhovno razvijeni dovoljno da demoni ne mogu ništa njima, onda tu si upravo, onda napadaju njihove bližnje kako bi sablaznili te monahe i uspeli da ih odvoje od spasenja. Znači, mnogo je toga, ima, to je beskreno mnogo stvari o kojima može da se priča i da se razglaba, ali je bitno, znači, razumeti sadašnji trenutak i sadašnju situaciju, zašto se sada sve ovo dešava, jer kao što reče Nemanja, žetva je pred nama, znači sada treba svako od nas spašava sebe i ove druge, zato što nespašavanjem, odnosno propašću našu, naša duša će biti degradirana i morat ćemo da provedemo ko zna koliko i da li možda zauvek, a možda... Pa ne, do sledećeg ciklusa. Ako ostanemo u 3D, znači, može čak da se resete civilizacija. Znate kako ćete gledati? Ili kao mračni futurizam, znači videli smo ne filmove, natrpane gradove, veliku nejednakost siromašnih i bogatih, ili što oni mogu raditi jedan reset, pokrenemo iz početka sve narednih 25.000 godina. Znači, nema kraja, sve je ciklično. Ali zašto bismo narednih 25.000 godina učili lekcije koje kažu da nismo učili zadnjih 5 civilizacije koje su uništene pre naše? Znači, mislim da je vreme da krenemo dalje. Bilo bi poželjno. Da, pa tako piše u Svetom pismu. Piše da će Bog stvoriti, da će ostati novo čovečanstvo, kad znači čovečanstvo koje sada bude odvojeno na desnu stranu Gospoda Isusa Hrista, znači oni koji su zaslužili, odnosno koji su se spasili, oni će biti seme budućeg čovečanstva, ovi ostali doviđenja, malo vatre pakla, pa... E, samo tu ima par gledišta. Znači, jedno gledište, sad ljudi misle, sad će zemlja da uđe preko noći u neke 5D, 6D. To je isto malo njihova podvala. Prvo, Bedska kosmogonija lepo kaže, znači to je period takozvano, kada kažemo kosmičke prilike, ulazak u takozvano doba vodolije za 300 godina. Znači 300 godina minimum da se čovečanstvo, ako bude niš najboljim putem, očisti od trulih institucija, trulih političara, trulog svega, znači to ne može preko noći. Drugo, mi smo mlado čovečanstvo, potrebno je vreme. Znači sad, znači mora samo strpljenje. Neće ništa biti sutra, po moje verzije, ako ne odemo u te apokalipse, koja mislim da su njihova verzija, ja mislim da je to njihova želja, u slučaju da im se baš ne isplati da nas uvode u to neko društvo, ako mi recimo ne budemo po njihovoj volji, pa im više odgovara da nas resetuju, onda naprave tako nešto. Znači, sad nećemo to. Znači, to je dug period. Sad je jedno pitanje, šta će se desiti sa ljudima koji su izabrali da budu u društvu kolektiva? Znači, viša civilizacija, nebesko kraljevstvo je doba kolektiva, da se čovek uvijek žrtvuje za drugog čoveka, nesebično. Takvih, naravno, neće biti mnogo. Ima jedan izvor, recimo, da je u jednoj civilizaciji, to je takozvani jedan rad materijal, znači, te kanalistične materijale treba uvijek čitati sa podrazumevanjem, ali kao, evo jedna informacija. U jednoj civilizaciji bilo je 28 miliona stanovnika, od toga samo je 8 miliona uspelo da pređe na viši nivu tokom te žetve. To su dali primer koliko obično stanovništva prođe u te više nivoje. Šta se dešava? Oni koji ne prođu ostaju u takozvanom 3D svetu. E sad, ideja je sledeća. Ako zemlja kao kolektiv pređe u takozvani 4D nivo, to su samo neke više vibracije, znači ništa se ne menja, malo će više da bude telepatije, nekih drugih psihičkih mogućnosti, bioenergije, lečenje, intuitivno skupljene informacije, kosmička putovanja, malo više mira i tako dalje. Znači, drugo sve ostaje onako kako jeste. Ako pređe cela civilizacija, šta će se desiti s onim ljudima koji ne budu na tom nivou? Pa jednostavno više se neće inkarnirati na ovom planetu, već na nekim svetovima koji su tamo već nekom istom ovom problemu kao i mi sada. I čekati ceo sledeći ciklus, novih 25 ili 100.000 godina, koliko godina na toj planeti, da dobiju priliku koju sad mi imamo. U slučaju da mi kao kolektiv izaberemo, pređemo, znači ovde se sad inkarniraju, kao što se inkarniraju, inkarnirat će sve više i više svesnih pojedinci, znači bića koje su na višem nivou i oni koji ovde
u tom periodu pređu u takav nivo razmišljanja. Znači, vremenom ćemo se očistiti od tog truleži, znači demona inkarniranih u ljudskim telima, svih oni koji nisu na tom nivou vibracije. U slučaju da ostanemo u 3D, oni koji su prešli, znači ostanemo u svetu dualnosti, oni koji su se spasali, znači pokazali svoj duh da vredi za društvo kolektiva, oni će se inkarnirati na planetima gde je takav nivo postojanja. Tako da u svakom slučaju ne možete biti gubitnik ako radite na sebi i drugima nikako. To je moje saznanje, ne mora značiti da je tako. A voleo bih da postavim jedno pitanje koje, pa možemo reći da je provokativno. Da li postoji mogućnost da ateiste, agnostike i vernike, ljude koji žive u moralnom kodu i apsolutno nemoralne, na kraju čeka isti scenario zato što na vrhu igrice, i namerno kažem igrice, stoji nemoralan entitet, entitet pokvarenih namera koji sve ovo koristi kao svoj lični eksperiment koji će upotrebiti za neko sopstveno napredovanje? Ili da li postoji mogućnost da ne stoji niko, da se ploča vrati sama zbog sebe? Ne, ne, apsolutno stoji, iza svega ovoga stoji jedan entitet sa koga znamo, mislim, ko je čak. Možemo i da ga imenujemo, naravno, ja ga uvijek imenujem. Znači, ja opet ponavljam, znači, gledano sa hrišćanskog stanovišta, mi znamo da je u pitanju Satana, znači, otpali anđeo i da on radi sve ove stvari i da će, naravno, kakav je njegov plan, jeste da sve one ljude koji njega budu prihvatili kao svoga tvorca ili nekoga, ili čak i ako ga ne prihvate uopšte, znači, kao što su agnostici ili ateisti koji ne veruju ništa od ovoga, pa mislim, šta da im radim, žao mi je, ali nisu hteli da shvate, nisu hteli da razumeju, doviđenja, doviđenja. Vidimo se u sljedećoj inkarnaciji, ko zna gde. Nemanja, da, ti znaš šta sam hteo pitan, da pitam. Pitanje je apsolutno dobro. Ja da li si Satana i Gospod jedna? Apsolutno ne. Kao što rekao, stvoritelj svega što jeste je Gospod Bog, stvoritelj svega što jeste. Sve ono ispod njega je ispod njega i ima svoju svrhu, kao i taj Satana koji je tu jedan provokator. Imamo sad jednu zanimljivu seriju, Loki se zove, i sad on tamo nebitno prekršio neku vremensku liniju, upod drugu dolaze neki čuvari, hvataju ga i pokazuju mu tu jedan veliku kao sobu, te kao planet, gde oni zapravo kriju vremenske tokove i dešavanju svetu. I on sad misli da je on najveći, najjači, on je Loki, bog, iz Avengersa je inače lik. Thorov brat. Da, bog prevar, i on sad misli on je moćan, on sad opravda svoje želju za osvajanje. I njemu pokazuju vremenske linije kude zapravo trebao da idu, jer taj generalni tvorac je zapravo kreirao te puteve, i pokazuju mu zapravo da je on zlikovac. I pokazuju mu to sve što je on mislio, što je radio, što je delovao, zapravo predodređeno da on tako deluje, da bi dobri heroji imali priliku da se pokažu i razviju i jednostavno dostignu svoj potencijal. I on je apsolutno uništen vizijom da je on toki moćan lik, zapravo isprogramiran da bude zao. Da nije on zao što je on zao, nego zato što je njemu dodeljena uloga zla, da bi u toj igri jedan Thor imao priliku da bude Thor koji je na mnogim iskušenjima. E, to se upravo ovde dešava s takvim likovima. E sad, postoji jedno dublje učenje koje u principu nikad nije bilo u javnosti, a to je da nije samo tu Satana sam, ovaj univerzum je veliki, igra je vrlo komplikovana. Ima mnogo frakcija, znači u tom demonskom svetu oni su podeljeni više nego mi. Znači, imaju hijerarhiju, ali imaju i takve podele, to je neverovatno. I svako se bije za svoj resurs, kao kriminalci iz genga. I sa jedne strane, da, ima taj entitet koji se zove Satana, Satanil, koji bi zapravo predstavljao neko vrhovno biće tih nižih svetova na vibraciji. Znači, to su, da kažemo, mi to zovemo astralni svetovi, oni imaju 10 nivova po vedskoj kosmogoniji, i u tim nižim svetovima gde žive ono što mi zovemo demonima, entiteti, svašta razno to ima, on bi bio neki njihov gospodar. Međutim, igra je mnogo komplikovanija da se izna njega, znači na tim negativnim bićima, koje bi mi nazvali reptili, insektoidi, ovi, oni, nalaze biće koje se zove Demiurg. To je veštačka inteligencija. Ovaj dole nije veštačka inteligencija, on je nešto kao vrlo neki nadmen čovek sa velikim moćima, a ovaj drugi je kao kompjuter, kao onaj, znate, iz Matrixa, onaj kompjuter, znači to je zapravo on. I ovaj dole rukovodi ovim nevidljivim svetom demonom, ovaj gore on rukovodi svetom
negativnih vanzemaljaca, to ih kontroliše na nesvesnom nivou, vjerojatno ni oni toga nisu svesni. Tako da, ta igra je vrlo komplikovana i sad u celom ovom haosu te dve frakcije se biju takođe. Ono što je, što, sad to možda na drugu priču, šta rade jedni, šta rade drugi, to je beskreno zanimljivo kakve se sve igre igraju. Hoću reći da takvih je sila puno u kosmosu i zbog kojih mi mislimo da je ovo, znači, svet bezdušnog boga, što i jeste, jer B sa malo B ovde vlada, koji je zapravo jedan negativni entitet. Inače, većina takvih vlada 3D svetovima, znači materijalnim svetovima koji imaju svoju svrhu da posluže ovoj igrici gde će se određene duše odlučiti, znači kako će živeti, šta će im biti. I u tom svetu ljudi koji idu njihovim putem imaju lako, lagodne živote, nemaju prepreke, nemaju oni da pričaju o demonima, njih demoni ne napadaju, mislim, deluju kroz njih, ali ih ne napadaju. Dok svi oni koji žele idu ka ovom drugom putu, bivaju napadani. Znači imaju životne okolnosti, blokade, karme, obvo, ono, sve živo. I to mora da postoji tako, jer kako drugačije da odrediš ko je vredan za više svetove? Znači, ti ako, kako ti da pokažeš da želiš da živiš u svetu jedinstva? Znači, postoji dozvola, ti biraš da iskustuješ svet odvojenosti, ega, emocija, svega. I dok ti ne pokazneš veliki napor da prevaziđeš to, ti nisi zaslužen da ideš u viši svet. Iz tog višeg sveta postoji viši svet, pa još viši svet, i svaki od njih traži određen visinu napora. Znači, u, recimo, sledećem svetu, u sledećem identitetu, mi ćemo morati voditi neke kozmičke bitke, možda neke planete da spašavamo. Ili ako budemo negativni, da pokoravamo. Znači, uvek ta igra non-stop traje. Onaj koga mi zovemo stvoritelj Bog, gospod Bog, je game master cele ove igre. On je uvek tu da, recimo, ako jedna strana previše nadvlada, da ubaci balans, pa recimo meni ljubosu nekom daće neku ideju da se pusti u javnost, neku tehnologiju, spustit će određenog čoveka, sina Božjeg, znači uvedemo je to također rečeno da dolaze avatari da izbalansiraju igru. Znači sam uvedemo kaže, znači stvoritelj je napravio igru, a to nije čak ni Brahma, znači Brahma je manifestacija u ovog, znači potpunog stvoritelja u ovom našem univerzumu. Postoji čak, znači po vedskoj kosmogoniji, ja gledam sve više, sve te kosmogonije da uklopim u svoje učenje, mislim svoje učenje, svoju priču. Znači postoji još više, znači onaj koji kreira sve univerzume, jer se on tako deli, znači onaj svega, znači svake čestice. I sad, jedina mana ovog njegovog sistema jeste što je ta nepredvidljiva, ta odvojenost od njega, znači to zlo koje je vrlo destruktivno i treba ju korigovanje. Jedno s vremena vreme on mora da pošalje svoje avatare, svoje sinove, da ih nazovemo tako, znači najviša bića njegove lične zemaljske manifestacije, da koriguju igru, da ne bi bila totalno neigriva. I on je samo čuva da uvijek bude na nekom balansu. Da li će agnostik, koja je teista, ovaj onaj završiti kod gospoda Boga, bla, bla, bla i tako dalje? Apsolutno da, jer ja smatram da se dela računaju neverovanje, jer univerzum je ogroman, ima svetova gde ne veruju ništa, ima svetova gde veruju svašta, na kraju se gleda vaš trud, da li radite za kolektiv, znači to je sama suština stvoritelja gospoda Boga, da radi za sve, on je nastao i napravio ovo zbog nas, znači on se žrtvuje za nas, mi se žrtvujemo ne za njega, opet za nas, za druge, za igru, tako da to je po meni jedino merilo, ali ni to nije kraj, zato što, ne znam da sam previše dugačak, zato što ova igra se ne završava ni prosvetljenjem ni spasenjem, zato što postoji toliko mnogo svetova gde je potrebna naša pomoć, pa recimo neki duh evoluira na nekom ogromnom nivou, desit će se problem u kosmosu, će zlo nadvladati i postoji potreba da se takva duša inkarnira, da povede neku promenu ili šta god, i on nije završio, on se iz najviših sfera vraća opet dole velikom žrtvom da pomogne na malom koraku da se nešto promeni, to se upravo sad dešava. Nije ta evolucija, sad smo mi ovde, pa smo gore, pa smo dole. To se često putuje. Postoje nagrade, kao što je nekad možda bila ova planeta, da vi dođete ovde da se odmorite jedan život, da uživate u nekim emocijama, ljubavima, priradama, na višim realitetima, sve to manje ukusno, ajde da kažem. Zato možemo možda kasnije da ispričam, ili sad nemam pojma, u principu, zašto vanzemaljci dolaze ovde, ali ajde ću kasnije, znači zašto je ovo bitno? Znači ovo je vrlo jedan sladak svet gde se uživa u nekim aspektima, ali to je korumpirano i više ne može. Znači mi ćemo evoluirati u jednom nivou, potom će se vratiti, postoće mi biti lepo, do sada ćemo, ti ćemo opet gore, pa ćemo reći, ajde iskustim iskustvo zamrzavanja u tundri.
rodit ćeš se negde u Sibiru i bit će ti hladno ceo život i na kraju ćeš se sediti. Zašto? Da bi iskusio kako ćeš da se zamrzneš. Nema veze što ti prosvete, nemaš to iskustvo. Imaće život, recimo, ratnika, ajde vidim kako je to braniti pravdu. Ali nije to život da ćeš ti sad imati od početka do kraja determinisano. Ne, ti mora da imaš izazove. Igra koja je potpuno definisana, nema zabavu. Takođe, igra koja nije opasna, opasna po život, takođe je dosadna jer znaš na kraju će sve biti dobro. Zato ovaj život je vrlo opasan. Opasna je ova igra na planeti Zemlji. Danas nam je super, sutra ginemo očas posla. Znači, nije ovo naš na njoj sve je lepo, sve će biti lepo. Neće, bit će užasno. Čitavi univerzumi se uništavaju od virusa parazita, ne bude li se ljudi ili ne radi. Znači, u ovom našem univerzumu, do kraja, ako se ne budemo borili protiv zla, protiv tame, svega tog uništenja, on će biti uništen. Kažu da je takvih univerzuma bilo nekoliko, ali tih multiverzuma je stvarno puno. Kao što je bilo univerzuma koji su bili dosta lakši, pa su odlučili, ajde napravimo univerzum koji će biti teži, kao naš. Znači, malo težih parametra. Pa će biti još teži, pa još teži, itd. itd. Kao što Njeguš kaže, neka bude borba neprestana. Gospodine Ljubas, kada smo kod borbe, da se sklonimo za trenutak od uništavanja samih univerzuma i da dođemo do uništavanja čoveka, šta se dešava kada nas zaposedne demon? Nemanja je sad tu stručniji od mene, ako ćemo pošteno. Dešavaju se raznorazne situacije. Demon koji zaposedne čoveka, naravno njegov prvenstveni cilj jeste uništenje svakog čoveka. Znači da uništenje svega onoga što čovek nosi sa sobom kao božansko biće. Uništenje njegovih načina razmišljanja, delanja, stvaralaštva, njegovog načina razmišljanja u smislu da se okreće ka svom pravom izvoru. To je ono o čemu smo malo prepričali. A demon gleda da nas spriječi u tome, gleda da nas zaustavi na tom putu, ako je moguće da nas skrene i da nas ubaci u jedan od ovih krugova pakla o kojima Nemanja govori. Znači, mi imamo, ovo je odlična priča i sve je to istina i tako dalje. Samo znači trebamo paziti na svoju dušu da ne zapadnemo da odvučeni demonima u jedan od tih krugova pakla, jer iz jednog od njih nećemo se moći nikad iščupati. Znate, ako i dođete tamo u 8-9 krug pakla... Put onda, do gore je težak. Put u pakao je vrlo lagan, a na gore je težak, da. Tome jeste stvar, problem toga. Znači, demon je tu da nas spreči u našem daljem napredovanju, iako je moguće da nas odvuče ka paklu i da nas odvuče ka jednom od tih krugova pakla iz kojih nećemo naći izlaz. Ali da, ja se slažem sa njim da u svojoj ovoj igri, ogromnoj igri u kosmosu mi imamo beskrajno mogućnosti i verovatno, naravno ne tvrdim da reinkarnacija ne postoji 100%, ali sam ja nekada bio ubeđen u to da reinkarnacija postoji. Međutim, sada mi se ta ideja ne sviđa samo u tom smislu što mi onda imamo mogućnost da upropastimo svoju buduću inkarnaciju jer ne znamo šta nas čeka, a sadašnji svoj život možemo sve više i više da padamo u dubine pakla i da na kraju završimo tamo gde ne bismo hteli. Znači, samo tu se krije ta stanovita opasnost, ali svega ovoga o čemu Nemanja govori, to je jako lepo objasnio koliko tu sad ima mogućnosti, beskrajne su mogućnosti za naše ili napredovanje ili nazadovanje. Apsolutno. U oba smera. Da, u oba smera, slažem se. Zato mi gledamo da što kraćim putem dospemo tamo gde bismo zapravo svi želeli da odemo. Znate, to vam je kao kada vam neko ostavi mogućnost da birate, na primjer, da odete u zatvor doživotni i tamo gde će vas neprestano tući, silovati, maltretirati, gde će vam biti hladno, gde ćete biti gladni, ili vam neko kaže, imaš mogućnost da odeš i da živiš na jednom predivnom ostrvu gde je sve savršeno, gde ima toliko lepota, toliko tropskog voća, toliko divnih stvari, gde ćeš se neprestano smejati, biti u društvu i sad ti treba da izabereš levo ili desno, šta ti se više sviđa. Mi smo u takvoj situaciji, znači neprestano da biramo. Znači, ili večiti zatvor sa svim svojim onim zlima i neugodnostima koje on nosi, ili večita lepota u nekom postojanju koje će biti tamo beskrajno. Znači, mi trebamo stalno da biramo između jednog i drugog. E sada,
kao što Nemanja kaže, u tom ogromnom izboru mogućnosti treba izabrati što kraće ono što nam najviše odgovara. Znači, jer mi svakom novom inkarnacijom ili svakim novim spuštanjem u ove dimenzije mi imamo mogućnost zapravo kroz karmu zaslužujemo sve gore i gore stvari i možda nikad nećemo doći u situaciju da se spasimo. A to je fora, da, znači ovi žele da nas uvalu u karmu da nikad ne izađemo. Već. Da, ba, pa to je da nam, to. Da nam račun nakon života bude veći. I obično tako bila. Veći znam, i veći. Znam. Zato ja zastupam ovo što nas uči sam Gospod Bog. Znači, izaberite najkraći put. Zašto? A to je nastalo učenje bez reinkarnacije, da ljudi ne bi se ulenjili, neće ovaj život daju napravo. Znači, ideja iza toga je plemenita, skroz. Ali... sad, da li možemo spasti za jedan život neki mogu, ali... Pa možemo. Samo vidimo, znači... Indici su lenji narod, vjerojatno su zato, znate, Indici, može sutra to. Da, pa jasno. Što sad, rodit ću se sljedeći život, bit ću puž. Jasno. Pasivnost, dosta zalaže pasivnost. A eto, gospodine Ljubas, pošto je Nemanja pomenuo taj visoki račun koji dobijemo na kraju pojedinim slučajima, da li su se neki ljudi toliko zadužili na samoj zemlji živeći nemoralno da su postali opsednuti i da na kraju nisu uspjeli da se ostavili? Naravno, ima takvi slučajeva. Ma postali su demoni, ne? Sami su postali demoni. Jeste. Ja sam u proučavanju svega toga, čitanju i tako dalje, našao sam jednu priču koja je mene fascinirala i meni je, dugo mi je bila nad glavom i visila mi je kao jedan mač nad glavom. Na primjer, istinita priča o tome kako je jedna žena koja je inače bila, ajde da tako kažem, bila je od Hrista poslana po nekom zadatku ovdje da vrši spašavanje određenih duša. Na kraju je ona zapala verovatno zbog toga što se upecala na demonsku zamku egoizma. Upala je u njegovu zamku i pretvorila se u svoju suprotnost od Hristovog sluge, znači onoga koji je bio maltene na putu ka spasenju i zapravo već je bila spašena. Satana je uspeo velikom borbom da je obuzme njenu dušu, da zapravo zaposedne je i da je prevuče na suprotnu stranu. A što je najinteresantnije u svemu tome, Gospod Bog je u svojoj ogromnoj milosti javljao joj se nekoliko puta lično i pozivao je da se vrati njemu. Međutim, ona je u jednom trenutku rekla je kasno je za mene, nema meni više spasa i na taj način je sama odustala. Takva je osoba, znači, izabrala je Satanu kao svoga gospodara i završit će u večnom paklu. Znači, nju čeka deveti krug pakla i nema joj više povratka ovdje. Ona je to sama svjesno izabrala. I Gospod Bog je plakao zbog toga što je ona donela takvu odluku, ali poštujući njenu slobodnu volju, znači, nije hteo dalje da preduzima ništa jer je ona tako izabrala. Ona je njemu stavila do znanja da je njen konačni izbor Satana i to je to. Znači, a takvih ljudi ima mnogo, pogotovo ovih koji se danas bave tim takvim stvarima, crnom magijašenjem ili služenjem đavolu, i oni su u ogromnoj opasnosti da završe tamo gde inače ne, kad bi znali šta ih čeka, ne bi hteli. Ali eto, ima i takvih koji svojom voljom odaberu lošu stranu. Prvo, veliki broj ljudi ovde ne može ni da izaberu idu u đavolu. Oni su ovde po službi negativnih sila. Znači, ovde se inkarniraju i negativni vanzemaljci i negativni ljudi. Radiostezijom se bukvalno može i drugim metodama bukvalno izmeriti koji čovek nije čovek. Oni nemaju sposobnosti sijavanja aure u plusu, već samo da upiju energiju. Oni su ovde službenici koji su inkarnirani po nalogu službi, da dođu ovde i da maltretiraju jednu porodicu, jedno selo. Znači, svako selo ima svoju vračaru. Ima ih i ovde, koje su nesvesne toga šta rade, jer to su ljudi koji zove organski portali, znači organ, telo, portal za demone koji deluju kroz njih. Znači, ona je tu došla da službuje demonsku misiju, znači nesvesna baca magiju na sve redu. U svakoj porodici imate neku osobu koja ima misiju da tu porodicu uništi. Znači, u braku, svuda, znači, ljudi ne shvataju da su najveći izazovi duhovni napadi, pre svega od nekih članova porodice, nekih članova prijatelja, bračnog partnera, nekih šefova i tako dalje. Znači, to je tako orkestrirana igra da ćete uvek na životu imati nekog tako. Tako morate da prepoznate, da znate da to nije čovek, jer čoveka odlikuje empatija. Kada već dođe u to stanje, znači, čovek je postao, mislim, to jeste što jeste, on je demon, vratit će se u paklu ili šta god se desi. Morate znati da nijedno stanje nije večno u ovom kosmosu. Mi imamo Justinijanu, a na temu Origenu, deseto zasedanje
Ne, prvo zasedanje je 552. gde se kaže anatemišemo svakoga koji veruje u to i to učenje da nijedna kazna, pa ni kazna demona nije večna. Znači, prvobitni hrišćani su smatrali da nijedna kazna nije večna, pa ni kazna demona. Kazna demona jeste kazna najveća. Znači, najveća kazna. Zato što što je veća kazna, vi se sve spušte, što kažemo, u te krugove pakla, znači te nivoa astrale, vibracije, i put do nazad je sve teže. Što se više spustite, sve će vam trebati, a to su eoni godine. Evo sad, na primjer, ja ću dati svoj primjer iz moje prakse, jer se ja bavim tim nekim stvarima. I šta sam zapazio? Da često u tom astralnom nivou se nalaze duše preminulih. Znači, to se često, stvarno, nekad su bili dobri ljudi, nažalost, koji su zbog određenih razloga zaglavili tu da jesu, ali imaju oni katastrofa zlih. Tu ih nalazite nekad i po 1000 godina su u astralu i muče ljudi. Ima onih koji su, kad ih pitate, kad su bukvalno postigli nivo demona, kad si bio čovjek, pa bukvalno pre 500.000 godina, znači nije pre toliko, ali više ni sam se ne seđa kad je bilo. Znači, taj put postoji, znači čovjek i tekako i sa dušom može postati demona, postoji oni koji jesu demoni, došli su ovde u to telo. Znači, tekako lako se postaje, međutim, put će biti vrlo težak nazad. Najčešće se vrate kao neka biljka, kamen, životinja. Neka dobiju priliku da budu kao humanoidi, da čine, znači ja znam iz kontakta, znači novinarski kontakt sa drugim ljudima, da je ovde stvarno puno inkarnanih demona koji služe za pozitivnu svrhu, čak moćnih. Ja lično nisam za to da demon dobije priliku da ima neku veliku ulogu da igra, ali takvih ima. Znači, po nekim tim spisima ezoterijskim kaže se da bukvalno, znači, ekstremno jaka demonska bića mogu dobiti priliku da rade za dobro, ali ta prilika je njima vrlo uska. Ako malo naprave grešku, bukvalno dezintegriši ih. Znači, postoji ta opcija da kad se uhvati tako neko loše biće, da ga svetle sile dezintegrišu, da nema više ono reinkarnacije. Nema reinkarnacije, završi si ti svoje. To im je najveća kazna. Zato, zbog te kazne, oni se baš trude da ovde naprave nešto pozitivno, pa i urade, koriste svoje moći i znanja da urade nešto pozitivno. Ja opet nisam za to, ali to se dešava. Znači, nema nikakvih granica u ovoj kreaciji. Svaka granica koju postavimo je zapravo granica samo u našem umu. I tu nas drži. Nemanja je pomenuo, i to je zanimljivo, da često ljudi iz naše okoline nama doslovno rade u glavi. Da li ste u svom terenskom radu se susretali sa tim primjerima da pojedini članovi porodice ne žele baš najbolje svojim najbližim? Naravno, naravno, to je Nemanja lijepo objasnio, nemam ja tu šta da dodam. Sad, da li je to po volji Božjoj, da li ti ljudi u stvari rade na prosvetljenju svoje porodice, odnosno spasenju porodice, ja ne mogu da znam, znaš, ali je činjenica da takvih ima. E sad, kao što on reče, u svakom selu imate koje kakve babe vračare, a one imaju porodicu, pa mnoge od njih htele ili ne htele da nanose zlo i svojoj porodici, jer postoji takozvano prokletstvo, kada vi čineći neko zlo, nanesete porodici zlo tako što im navučete prokletstvo koje kasnije ispaštaju i drugi članovi porodice. Ima i toga, znači. To je neka plata koju... To je najgore, posle, znači, čine zlo i to se potom vuče 10 generacija, što je tamo, znači. To je užas živi. Jeste, jeste, ali pazi, znači, ako ćemo po zakonu reinkarnacije, ispašće da je Bog nepravedan ako ispaštaju kao recimo tamo neki koji nemaju nikakve veze sa tim šta je radila neka baba vračara. Međutim, možda se reinkarniraju duše koje su zaslužile po nečemu da to pretrpe, pa onda, znaš, onda bi to imalo... To možemo sad da pretpostavljamo, ali... Da, naravno, možemo da pretpostavljamo, ali ne znamo da li je to baš tako. Slažem se. Tako da, uglavnom, ali zanimljivo je to da u kosmičkom zakonu koji je apsolutno pravedan, sve ima svoju cenu. Znači, tu ne može biti da neko ispašta zbog nečega što nije uradio, i lično i on. Znači, kako god nama izgledalo ponekad da je Bog nepravedan i mi mislimo, aha, zašto je to dete moralo da pogine u saobraćajnoj nesreći, mi ne znamo pravu istinu i ne smemo da sudimo. Mi ne znamo šta je bilo, šta je njegova sudbina ili možda čak i njegova reinkarnacija ili prethodna reinkarnacija radila, tako da ne smemo da sudimo na osnovu onoga, na osnovu svog neznanja. To ima Bog razloge zašto se to nešto dešava i prepustimo to njemu. Mogu dodati, izvinite. Znači, to baš ima, nema sveca bez grešnika. Ja znam lično za sebe sad neke ulazke u prošle živote. Svi smo imali prvo izuzetno puno prošli život. Merenjima, viskom, znači to se skupi jedna grupica ljudi, jakih radiostezisa, i onda svi mi merimo koliko u principu brojke su iste.
Prosječan čovjek, na svemu sam skorije pominjao nekoliko puta, jer to je potpuno nova informacija, nigde nisam čuo. Znači, ne postoji nigde drugde nego što smo mi merali. Znači, prosječan broj inkarnacija prosječnog čovjeka na planeti Zemlji je 650 inkarnacija u sve postojanju. Na planeti Zemlji prosječno biće imalo svega 4 inkarnacije. Prosječan Srbin ima otprilike 1600 inkarnacija sve ukupno i otprilike 16 inkarnacija na planeti Zemlji. Amerikanci oko 1000, Nemci oko 800, Hrvati isto oko 1000, Kinezi su imali oko 550, Afrikanci i Azijati po nekih 220, znači vrlo malo. U toj celokupnoj kreaciji mi smo bili apsolutno sve. I najčešće je da duša na svom putu, uglavnom na nekom tom osrednjem putu, počnu praviti greške. I to se sve prenosi. Ljudi kao što sam, možda sad glupo zvuči, ljudi kao što smo ja i Ljubas po teoriji reinkarnacije, znači ajde uzmemo da je to tačno, smo nekad bili veliki grešnici, znači ovde ne bismo nikad izabrali, tek tako da se mučimo sa svim ovim ovde. Znači, u jednom momentu, kako god je zlobilo, znači pre 1000 života, to mora se vratiti. Postoji zapis duše, ne možeš da uđeš u više realnosti, nečist si, nosiš to na svom vibrativnom morfogenetskom polju, nema ulaska, hoćeš da uđeš, idi dole i spravlje svoje. Nema drugog. Znači, okej, nećeš, stoji tu da jesi. Stojaćeš 23 života, bit će ti dosadno, hoćeš da vidiš gore, imaju lepe žene, ajde odemo da ćemo malo gore, ajde, nemaj, vrati se dole, idi radi to. Ima jedna interesanta priča u Bibliji baš o tome, kada sad da ne citiram baš bukvalno, ne mogu da se setim baš od reči do reči, ali radi se baš o toj priči kada nečiste duše uspeju da uđu u raj, vrlo brzo i lako se primete, zato što jednostavno se vidi da one ne svetle ili nisu onake kakve bi trebali da budu, i onda i kao u onoj priči o svadbi, kada je Gospod Boga, to će se sada dešavati, pozvao sve ljude da dođu, da se vrate kod njega, da dođu na svadbu, oni nisu hteli, pa je onda pozvao sve ostale, pa su ušli tu i oni koji ne zaslužuju, a onda je naravno, to su ti nečisti prljavi koji ne mogu da obitavaju u raju, ne mogu jednostavno, znači nije im tamo mesto, i onda je bilo kao, aha, ti si pozvan, ali nije ti ovde mesto, vrati se nazad, odnosno možda to što kaže Nemanja, idi u sledeću inkarnaciju ili šta već. Ali ti daju da vidiš kako je, onda želiš da se vratiš nazad, to je fora, puste te malo, znači imaš malo kredita, aha, ovde si, ajde malo vidjeti kako. Da, zaviri, zaviri. Zato je ovaj svet uništen ovakav kakav jeste. Zašto bismo mi tad idemo ka Bogu ako tamo nije lepše? Ako je meni ovde super, pa meni je Bog ovde, šta ću ja kod Boga? Znači, ako ja ovde uživam svakodnevno, ne treba mi. Zato je on dao da bude ovako kako jeste, da uvek neki problem, nemaš ti na bolest, ovo, ono, a ja hoću, meni to žulja, pa hoću da rešim, pa kako, pa daj, pa ide malo u duhovnost. Pa svi ljudi ulaze u duhovnost zbog bolesti. Znači, većina ljudi ulazi, znači ne svi, većina ulazi zbog bolesti, znači problem u porodici, nemaš ti na blokade, strakovi, što bi on ušao u duhovnost, ne postoji drugi način da suđe, znači samo problemi, ako su tu problema, odlično, izabrani ste da se probudite, očistite i slično, samo nastavite dalje. I nema grešnika, po mojem mišljenju, grešnik, to je samo jedna stepenica, znači sad si grešan, već sutra nećeš biti ili srećan život, znači to je samo put na kome ne valja stati, jer ako stanete, možete da skliznete i dole i tako. A da li potencijalno postoje stvari koje određeni čovek, samim tim i njegova duša, mogu da urade tokom jednog života i da se reinkarnacija zaustavi zato što se recimo radi o grehu koji prevazilazi neke normativno prihvatljive stvari? Tipa Hitler sada će se inkarnira, da će se završiti inkarnacija. E, to isto ima jedno zanimljivo učenje. Ako je neko ekstremno zao, znači, ako je u tom svom skupljenu pozitivne i negativne energije tama svetlo, znači to sve u našem auričnom polju, znači vidi se ovde lepo sija, ovde tamo, ovde, znači to se raspodeli, skuplja se ta vibracija. Znači, ta jedna vibracija sija tamo, ova druga, mislim, i sijava. I ako neko skupi u svojoj auri 96% tame, znači, to znači, znači, totalno egoizam, totalno najgore, totalno ono sve... Verovali li ne, on u ovom periodu, kad je ovaj period žetve, on ulazi na više densitete zlih bića. Što znači, inkarniraće su one reptilske civilizacije ili šta god. Sad on to delo nezasluženo, ali
zašto bi se oni borili? Znači, onaj tamo jadnik Džingis Khan hoće da bude tamo neki reptil, da ima telo 3 metra, veliki mišiće, svemirski brod, i da bude kralj tamo na nekoj planeti Inka Maja, gde ga god. Znači, on ima razlog zašto se trudi da bude toliko zao. Na podsvesnom nivou, on je u svojoj predinkarnaciji ovde se dogovorio, ja ću da budem Džingis Khan, ja sam moćan. Neće oni da puste svakoga, znači, mora da bude jakih duhovnih mogućnosti, negativnih duhovnih, i onda ga ovi njegovi puste. Na planeti Zemlji, za inkarnaciju se bori svetli tam. I nema tu sad jedna sila određuje ti ćeš ovdje. Znači oni gledaju, eno ona beba ima dobru genetiku, zato se uništavamo jer imamo dobru genetiku, nečista, nezaprljena grehovima. Guraj to gde tamo može da razvije svoje potencijale. U Africi to su mlade rase, teško ćete doći. Isto gde su ratovi, gde su bili te neke velike zversta, tu je zagađen potencijal. Ali to je odlično u kraljevskim porodicama koje su, znamo kakve su, da se gure neki reptil koji će apsolutno da ispuni svoj potencijal, apsolutno sebičnog bića. I to je cela ta fora, oni se biju sad ko će gde da pusti svoga, ovi naravno gledaju da puste u te plemičke porodice, bankarske porodice, da mu odrede put da on stigne, da bude šef, a nama, običnim ljudima, gledaju da dobijemo dobre roditelje, da dobijemo čistu genetiku, dobijemo mogućnost da se školujemo i to je to, dosta njemu, evo pusti ga. Ali onaj tamo dobit će sve. Neće niko, nikad, znači to je bilo nekad kad se Buda rodio u plemičkoj porodici, kako li su to ovi izdejstvovali, mada je ta zemlja bila čistija, to više nema. Znači ako ste čistog duha, visoko svesno biće, vi ćete se roditi u dobrim, kod dobrih roditelja, pa čak nekad ni tu, i to vam je to. Ako se izborite i za to, to je velika, velika bitka. E sad, da li dolazi do totalne terminacije? Dolazi 1000 puta, znači ja sam, znači s nekim ljudima, na primjer, evo, ne znam da smem da je spomenem, Neću. Bila je naša gošća, jedna žena koja ima sposobnost da uđe u te niže svetove i njoj je dozvoljeno da dezintegriše određene demone. Međutim, vi demona ne možete naći, on ima svoj svet u vibraciji u određenom nivou astrala i anđeo ne može doći do njega. Znači, on mora da se napadom ostavi energetski trag, da ga bukvalno uhvatite i da pozovite anđeli koji će doći, naravno i sila Božja kroz vas, da ga uhvatite, odvedete u svetlo, šta će raditi posle s njim, mi ne znamo. U najgorim slučajima, ako se ne da, čak i da ga dezintegrišite. E sad, ako je vaša duhovna snaga, evo reću, kako možete dezintegrišiti entitet? Nivoa 7, vi nećete moći dezintegrisati entiteta nivoa 7. Znači do 10. Znači tu morate da budete jaki. Koliko ste jaki, toliko možete dezintegrišiti. Znači tu je čak isto bitka da se dezintegriše. Mi ljudi smo tu možda i najmoćniji u univerzumu, jer smo jako povezani sa stvoriteljom preko naših emocija koje su najjače u materijalnim svetovima. Sva energija od Gospoda Boga kao ona jabuka, znači kao magnetno polje, ulazi, znači stvoritelj iz centra kroz nas i kruži. Zato je ovaj svet najbitniji, jer ovde najviše energije. Znači, mi napajamo sve više i niže svetove energijom. Znači, ovo je centar. Zato su svi 3D svetovi bitni, jer su oni bukvalno pogonsko gorivo, nafta univerzuma. I ljudi imaju ekstremno mnogo moćne kapacitete u tim višim realnostima. Zato su nam napomenute blokade da ne možemo da uđemo tu. Jer kad uđemo tu, možemo da pravimo haos. Znači, totalni haos možda pravimo. I onda ovde sad neki čovjek je košar, ali ima sposobnosti da u tom nekom višem svetu. Ne mora čak ni da uđe u viši svet. Možda deluje iz mentalnog plana. Znači, imate eterični plan, astralni plan, emotivno telo, znači emotivni plan i mentalni plan. Pa onda ide kauzalni, pa monadi i tako dalje. Iz tog mentalnog pada deluju naše misli. Ko vi osjetite entiteta da vas napada, steže vas u grudima, vi bukvalno njega možda gađate svetošću, ko se dovoljno jaki rasturit ćete ga. Jedna tehnika jeste zamišljanje sfere srebrne svetlosti, zamislite entiteta kao neku mrlju, ubacite ga u srebrnu kuglu, pozovite Gospoda Boga, molim Gospoda Boga Tvorca, da razgradi ovo biće ovog entiteta unutar sfere na izvorne čestice Gospoda Boga, jedinoga Tvorca ili stvoritelja svega što jeste, nađete šta vam odgovara, ne smete samo reći Boga. I zamišljite kako ta kugla vibrira i znači kako se unutar te srebrne čestice trljaju o to njegovo tamno telo i ono će ga razdrobiti. Nije to celokupna tehnika, ali radi i takva. I dešavalo mi se, ko znam koliko puta razgrađujem entitete. Sad postoji nivo dok ja mogu da ih razgradim, neki mogu i jače. I u takvom slučaju on baba, više ga nema u postojanju. Ali u takvim nekim slučajima. Što se tiče samih najgorih ljudi, da li će biti razgrađeni? Ne. Ako su mnogo loši, uzet će ih civilizacija kojima treba. Znači, oni će ga pokupiti njegovu dušu, vanzemaci mogu da ga uzmu, ga stavi u kontener, demoni mogu isto da ga povuču u astral, sve zavisi kome treba, inkarnirat ćete ga opet. Ne znam, verovatno postoje neki šeme, ako je baš bio zao da dođe ovi pozitivni da ga uzmu, mislim da se to tako ne radi, verovatno i moguće, ali ja o tome nemam
Nema podatke. Saznanja. Ja ću reći nešto, samo ću se kratko nadovezati. Odlično si ovo obrazložio. Ja ću samo dati još jedan lakši način kako da dezintegrišete demona, a to jeste samo da prizovete ime Gospoda Isusa Hrista i to je to. Znači, možda ga neće baš dezintegrisati, ali će ga naterati u beg. Svakako. Znači, već samo to je dovoljno, jer treba znati da znači Gospod Bog Isus Hrist je Bog i kao takav njegovo ime je to, ima toliko vibracionu moć i toliko ogromnu snagu da svaki demon mora da pobegne od njega. Znači, to je Nemanja u pravu, mi kada izgovorimo samo reč Bog, a ne definišemo o kom Bogu se radi, jer i Satana sebe naziva Bogom. Znate, vrlo je bitno znači, znati da mi tog trenutka ne mislimo na njega, ali znate, Satana sebe naziva Bogom, također on želi da zauzme Božje mesto. I mi ako ne pomenemo tačno kome se radi, zato i postoji ime koje nosi Gospod naš Isus Hrist, da ne bi došlo do zabune. Znači vi kad kažete Gospode Isuse Hriste, Sine Božije, pomiluj me grešnog ili spasi si me, spasi onog trenutka ili bilo šta drugo, njegovo ime ima toliko moć da tog trenutka svaki demon mora da pobegne. Ako kažete samo Bože ili bilo šta drugo, ne mora da znači da ćete biti spašeni. A sa koliko ste, gospodine Ljubas, do sada razgovarali osoba koje su bile za posednute demonima i kakva su njihova iskustva? Pa ja sam razgovarao sa nekoliko osoba koje su bile zaposjednute demonima. Naravno, sva njihova iskustva su jako zastrašujuća. Znači, to ljudi preživljavaju velike strahove. Jednostavno, znači, ne samo što preživljavaju strahove, što jeste najgore, to strahovi hrane te entitete, odnosno hrane te negativna bića sa astralnog nivoa. I jednostavno, ti ljudi zapadaju u velike emocionalne krize, zdravstvene krize, svašta se tu dešava i tako dalje, tako dalje. Mislim, jednostavno ljudi najčešće su u panici, padaju u depresiju, imaju samoubilačke misli, svašta. Znači, sve ono najgore se tada dešava. Tako da bilo kakva zaposjednutost demonom je zastrašujuća. Zaista zastrašujuća i nikome ne bih preporučio da bude zaposjednut. Da učini bilo šta što bi ga dovelo u takvu situaciju da bude zaposjednut. Znači, a pazite sada, naša vera jako lijepo objašnjava da mi našim grehovnim delima zapadamo i otvaramo put ka tome. Znači, mi svojom grehovnošću mi možemo da otvorimo put ka zaposjednutosti demonima i zato se trebamo čuvati takve stvari. To jeste ono što je zapravo najopasnije u svemu. Zato su u velikoj opasnosti oni koji ne veruju ni u šta, znaš, jer onda oni smatraju kao, pa ja nisam, prvo kad pomisli da nije grešan, to je već velika greška sama po sebi, jer takav čovjek već ima u sebi jednu dozu egoizma, sebe smatra bezgrešnim, što je naravno nije tačno, svaki čovjek na ovoj planeti je grešan u manjoj ili većoj meri. I ako mi pomislimo u sebi nešto tako, onda već imamo mogućnost da otvorimo put i da nas zaposedne demon. Nadam se da se Nemanja otprilike slaže samo u tome, makar u tome. Da. Samo mi dodao da kažemo neko zaposedne demon, pa znate koliko ih njih? No naravno, pa ja uvijek tvrdim da znači, njih ima toliko mnogo da to je nevjerovatno. Postoji čak i brojka, 100 milijardi, znači to su dali u stari gnostici. Ovo je bukvalno zemlja, smetlište svih demona, univerzuma, entiteta, svih čudesa koji dolaze ovde. U ljudima ih je, neću da kažem, baš puno ih je, oko nas ih je duplo više nego ljudi, znači strašno puno i napadaju na mnoge načine. Sad, ovo što je Bernard ispričao, to su baš oni teški slučajevi koji se ne nalaze često. Ali, recimo, svaki čovjek može to naći u sebi kad na ovoj liniji direktno, znači, oseti na linijama čakre, znači, recimo, pritisak u čelu, stezanje u glavi, stezanje u vratu, u grlu, pritisci u grudima, želudac, bolovi, nadutost stomaka, seksualna disfunkcija, znači, po čakrama, znači, razni problemi i pogotovo ako iz toga izvire neka emocija, ljutnja, mržnja, pritisak, znači, osetite kako ta emocija nešto vibrira neko, pa to vam je to. I to ima previše ljudi i to je znak da su ušli u energetski sistem čoveka i da rade u potpunosti svoj posao. Da bi ušli u energetski sistem čoveka, potrebno je 2 do 3 godine iz aure, a u aravno je svuda, a ulaze tako što mi recimo, oni nam pošalje misao, ideju, mi tu vidi se, uhvatimo se, pa nam se sviđa, pa krenemo da motamo, pa to se priloči u život, pa mi to prihvatamo, ili pozovemo ih, jao što bi volo da imamo ovaj auto, pa dođe glasić, jel bi volo, da, gle kako lepa žena, hoću da bude moja, jel hoćeš, hoću. Ide gas. Ulazi, brati, daje ti devojku,
neku magiju, nečim, ali on ulazi u tebe i tu se ne završava, sledeći život i on je dalje s tom. Znači oni se prenose, imamo slučaj, čovek se davio, nemam pomoć, pao s nekog broda, davitelj, davio se, pomozi mi, pomozi mi, davi se, jel hoćeš pomoć, hoću, ulazi entitet u njega, on dobija snagu, kreće da pliva, jer on nije znao da pliva, da, izlazi iz toga, to je bilo pre nekih 400 godina, evo ga i dalje ima tog entiteta u sebi. I tako nakupi se. Nakupi se puno toga. Ili lepo obožavaš nekog tamo Bala, ovog onog boga, ovog Sirusa, Zirusa, ovoga onoga. Primaš bata u sebe, sve i svašta. Prenosi se. Neka ćeš, neka ćeš očisti. Nije samo da se skuplju. Čiste se, molitva, život, ovako, onako. Ali ako ih ne očistiš, ostaći. Ja nisam zato, znači sad je dosta jak ovaj, znači ja sam jedan od jačih ljudi, mislim jedan od jačih ovih koji promovišu ovu vedsku kulturu. Znači mnogo svojih gostiju imam, znači citiram često vedske spise, neka znanja i tako dalje. Ali ne mešajte to sa našom starom verom gde mi smo poštovali navodnog Jarovida, Peruna, ovog ono, to je sad takva pomena pod broj 1. Znači, Masudi, Prokopije govore jasno u spisima, Sloveni su monoteisti, to su novi zapadnjaci ubacili da smo mi pagani neki bili. Nikad nismo bili pagani, nikad nismo imali hranove, nikad nema ta kultura u pesmama običajima, znači jedan je kod nas uvijek bio stvoritelj, to je od uvijek bio u slovenskom narodu. Ne obožavajte bića, ko zna kakav demon sebe zove s Peruna, pa imaju tamo u ime Peruna. Pa budalo jedna, ti znaš koliko je Peruna u univerzumu i ko zna šta su oni. Ja. Znači, to je totalna glupost. Poštuj kulturu, nosi simbol, ok, ako voliš, mislim, ima dobri simbola. Ali mora se mnogo paziti sa tim. Znači, eto. Bravo. Jer bravo, tako se isto, mi smo tako, kroz mnoge živote svaka bit će, oni čuju i on, e, ja ću sad se zovem Perun, ja ću se zovem, ne znam, Zevs, ja ću se zovem Odin i tako imaš Odina demončinu sa rogovima koji ti koga ti pozoveš da ti da snagu u boju i on ti da snagu. Bravo, odlično si ovo rekao sada. Hoću to isto ja da kažem, zato danas je velika pomama za to nekom našom starom verom i mnogi ljudi se sada vraćaju tom paganizmu, bukvalno paganizmu, a treba znati da svaki paganizam je zapravo staza satanizma. Jer ti bogovi, ajde da tako kažem, uslovno rečeno, kao što su i Perun, i Jarovid, i Svarog, i tako dalje. A sve je to lepo na nivou kulture. Tako, znači, kao sve. Miloš Obilić, kao, ne znam, neki heroj, ali ništa, nekako obožavanje, ništa. Ništa od toga. Znači, to su sve, ne daj Bože, kao i bogovi, zapravo to nisu nikakvi bogovi, radi se zapravo o demonima i ne treba ni... Severinskim putnicima, zemaljcima, znači, tako je, tako je. Znači, od toga bežite koliko god zna, kako god znate. Ja sam imao jedno iskustvo pre par godina na Rtnju, ja sam pričao sam, možda ne znam da li sam ovde u emisiji pričao, ali moram to da ispričam još jednom. Bio sam sa jednom televizijskom ekipom na Rtnju, istraživali smo nešto po pitanju NLO-a i onda smo tamo seli u onu kafanicu da malo predaknemo i da popijemo kafu. I prišao nam je dečko koji je prepoznao mene, pošto on kaže da gleda Balkan Info, hvala mu na tome, ali je se dogodilo nešto zanimljivo. Novinarka koja inače, kao i većina novinara, znaš, ne poznaju dobro materiju, a i obično su ili ateisti ili agnostici, i pitanje NLO-a ili pitanje demona njih interesuje samo koliko mogu da podignu gledanost ili tiraž. Ali onda se desilo nešto zanimljivo. Taj dečko koji nas je inače poslužio tog trenutka je seo među nas, sad ću ja skratiti priču. U trenutku kad je seo stolicu do mene, nakon što nas je poslužio, hteo je da porazgovara sa nama, pošto je mene prepoznao, i onda smo se uključili tako u neku konverzaciju, ali sam ja u njegovom pogledu odmah video da tu ima nešto mračno. I osetio sam strašnu odbojnost. Znači, zaista sam osetio da od njega zrači takav negativitet. Ja imao sam potrebu ili da pobegnem od njega ili da ga odgurnem samo da bude što dalje od mene. Onda je on rekao neke vrlo interesantne stvari, on je pokušao sebe da predstavi i onda se predstavio kao ratnik svetlosti koji veruje upravo ta božanstva koja smo sada pominjali, znači paganska božanstva, i on je kao ratnik koji se bori za Peruna, Svaroga i tako dalje i tako dalje. Ali sam ja odmah shvatio da zapravo to dečko je totalno zaposjednut i ko zna koliko demona je nosio sa sobom. Da je to istina, pokazalo se vrlo brzo, jer se on obratio i novinarki, onda je razgovarao sa njom i gledao je onako onim mutnim pogledom, i ona mu je uzvratila na neka njegova pitanja i počeli su konverzaciju i tako dalje. To je trajalo možda sve skupa nekih 10-15 minuta.
a on je želeo da ugovori neku emisiju da se snima sa njim i njegovim, ajde tako kažem, drugarima koji imaju čak i sajt, imaju i celo udruženje koje se zove Ratnici svetlosti i tako dalje, što je naravno uvek se koristi taj termin Ratnici svetlosti ili Borci za svetlost ili tako dalje, a u stvari znamo ko je svetlonoša i... Mogu samo kažem, izvinite što te prekidam, nije problem. Kaže. Ljubav, ne svetlo. Svetlo je vrlo lepo, šareno, bije bitke. Ljubav je neutralizacija i svetla i tame, ono apsolutno božanstvo. Znači, bravo. Gde god vidite previše svetla, budite obazrivi. Bravo. I šta se kasnije dogodilo? Nakon što smo otišli odatle, posle samo par minuta, toj novinarki je pozlilo i osjećala se jako loše i video sam po njoj da nešto se dogodilo sa njom i ja sam se odmah setio. Kao takva bila je praktično, energetski je bila potpuno rasturena, jer je, mene nije mogao, jer ja sam umoliti, tako da sam ja imao dobru zaštitu i dobru odbranu, ali ona kao neko ko nije bio dovoljno upoznan sa takvim stvarima, stupajući u kontakt sa njim i dajući mu otvoren prostor, znači demoni su je tog trenutka rasturili, ona se osjećala toliko loše da celo popodne nismo mogli maltene da radimo zbog toga, imala je velikih problema i sa čime i tako dalje. Tako da hoću da kažem da te neke priče o tome kako su oni fini, ti ratnici svetlosti koji sada zastupaju eto, tu novu religiju, odnosno vraćanje na staru religiju, zapravo je samo vraćanje na onaj paganizam koji je zapravo u suštini satanizam. Toga se treba jako dobro čuvati. Nemanja, ako demoni opsedaju, onda vanzemaljci otimaju. Sa kojim ciljem? Evo, možemo generalno da uđemo u agendu šta jedni, šta drugi žele. Ovako, prvo demoni šta žele, samo da kažem, oni opsedaju. Zašto opsedaju? Ima tu više agendi zašto opsedaju. Da, dodržavaju ovaj sistem koji je zapravo jedna velika farma za njih. Znači, energija. U nižim sistemima, znači dole, pa čak i gore, nema energije. Ako ćete da budete srećni, ako ćete da osetite ljubav, ako ćete da osetite da imate snagu da radite, znači u ovom svetu, a pogotovo u donjem, jer dole se kopira se ovo, nije to nešto toliko drugačije. Treba vam energija. Energija se dobija samo iz povezanosti sa Gospodom Bogom, a dobija se na mnoge načine, kao što su između ostalog rad na sebi, rad na drugima, pomaganje u kreaciji, znači stvaranje nečeg, bavljenjem kreativnosti, iskustvovanjem realnosti, a potom učenje lekcije iz toga. Znači mnogo je načina da se dobije energija, sve je to u neku vrstu pozitivno za kreaciju. Nešto se stvara, nešto se pomaže, nešto se podržava, znači na taj način dobijete energiju. Da ćete vežbati vaše telo, ili ćete vežbati vaš um, ili ćete to raditi za drugog čoveka, dobijete energiju. Ne radite li to, a to vam treba puno napora, a lenji ste, ne želite to, onda možete da pravite drame, da uzimate energiju od drugih ljudi. Entiteti preko ljudi, takozvanih energetskih vampira, prave drame. Uvek opravdavaju to da žele za vas najbolje, da ovo, da ono, da žele dobro tamo nešto, da se uradi kako treba, da vas usmere, da vas posavetuju, da pokažu da izražite vašu ljubav. Znači, oni tako prave neke drame koje se mi pecamo i onda im dajemo energiju ovim dole. I onda oni iskustuju kroz celu tu dramu i ljubav i mržnju i ovo i ono. Entiteti, bukvalno to su banalni razlozi šta sve rade. Znači, pitali ste Bernarda šta je našo slučajeve posljednje ljudi, ja to vidim svaki dan, se bavim time. Znači, učili su me svi ljudi koji ste videli na internetu se bave time, znači, i postoji način da se indukuje u svesti čoveka entitet da govori. Znači, on u mislima govori čoveka. Ako je čovek slab, bukvalno entitet može da preuzme njegovu ruke, radi šta hoće. I onda tu entitet govori, priča se bukvalno sa njime, da bi se, šta sad s njim radi, nije ni bitno. Stvari u tome, šta oni rade tu? Pa rade sve. Najbanalnijih stvari gde kaže, recimo zmija, astralna zmija, nalazi se u grlu čoveka i guši ga, šta je što diše, sviđa mi se osjećaj kako diše. Znači, ima čak koji kaže, sviđa mi se njegova molitva, ovim drugima ne prija, ali meni iz nekog razloga prija njegova molitva, ja sam tu, ali kakvu je molitvu on sad radio, sad je to pitanje, znači, tamo nešto skroz levo. Pa ima slučaj gde bukvalno su tu da imaju seksualne aktivnosti, pa gde vidite onom ko ima izuzetno jak, nasilan seks, znači, postoje neko čudo iza njega koja to radi, daje mu energiju, pa potom kreira okolnosti u životu da ima što više žena. Privlači žene ka njemu da bi uživali u seksu. On osjeća sve, osjeća misli, gleda televizor, sluša ovo. Sve to rade kroz nas. To rade te demonske sile. I oni ne žele da unište svet, oni žele svet večnoj drami. U večnom, znači, kolotečeni drame, da se to vrti, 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 znači film, gde oni jednostavno iskustuju ono što ne mogu dole. Jer oni dole nemaju ništa od toga. Znači, apsolutno ništa. Od energije do mogućnosti da voze motor, do svega, i onda posjeduju ljudi da uživaju u tome.
Nema tu neke toliko veće filozofije. Samo kontrola. Znači, kao što mi želimo da imamo naš kokošinjac da daje jaja. E, sa vanzemacijom je malo to drugačija priča. Znači, kao što sam rekao, znači, u toj kosmogoniji u 10 nivoa dole su ispod ova gamad, realizujemo demonska entitetska, tu se nalazi čitav niz njih, raznih tih bića, a iznad u lestici su ono što mi zovemo vanzemacijom, oni su u vibracijama, ta četvrta, peta, deseta, dvanest, znači tih nivoima koliko god želite. Oni u neku ruku takođe žele energiju od ljudi, oni to rade drugačije, oni ne ulaze u ljudi, retko se nalaze u ljudima, našao sam ih svega 2-3 puta u čoveku. Jedan slučaj bi bio možda interesantan kasnije da ispričam. Znači, nema ih u ljudima. Ali mogu se astralno projecirati astralnim putovanjem. Znači, demoni su u tom svetu, vanzemaljci su u dimenzijalnim svetima više koji imaju stolove, gradove, leterice, znači sve kao mi, samo malo drugačiji zakoni, brža materializacija, veća znanja, sve i tako dalje. Sve zavisi koji je nivo. Ovi dole u astralnim nižim svetovima se sve manifestuje energijom, pa lepo ne tu astralni svet i dođe vam neka demonče i pita vas, hoćeš da mi napraviš kuću. Mislim, tako neku banalnu stvar, zato što nema energije da se napravi sebi kuću. Znači, njima je dole novac, energija, bukvalno u tom. Ali, pošto entiteti ovi vanzemaljski ulaze preko astralnoj, znači astralnog putovanja u ljude, retko se to dešava, jer morate znati da je njih vrlo malo. I na zemlji, po tim bazama, svi izveštaju da je njih izuzetno malo. Nalaze se ekipice od 3-4 Grace-a i jednog komandanta koji nekad bude insektoid, nekad viši Grace, takozvani Zeta, i njih je vrlo malo, znači u bazama po nekoliko reptila koji su ih videli, ako ih toliko ne iđu slučajno, znači vrlo ih je malo. Oni ne mogu, znači kako idete više u vibracijama, sve manje i manje biće, sve su moćni, ali ih je sve i manje. Znači sad taj jedan reptil da dođe ovde, nas je četvoro, petoro, desetoro, hiljadu na njega jednog. On mora da bude u tajnosti. Da nema ih puno, jednostavno mora da budu tajnosti. Oni imaju eterične konstrukcije koje se kače, znači iznad ovako stadiona, iznad protesta, iznad samih ljudi, političara, pa ti sijavaju u minusu radiestezijski po par miliona. Znači ovi naši političari su energetski vampiri za celu naciju. I iza njega je konstrukcija koja to siše i vuče tamo neki brod. To je jedna uloga. Druga uloga jeste, što je vrlo, vrlo bitna za njih, genetski materijal. Kako se biće odvajaju od stvoritelja, od kreacije, njihovo telo se kreće često raspadati. Tako se inače između ostalog uništila Zeta, to je Grace populacija koja degradira. Njima najviše treba genetskog materijala i to se uzima od ljudi trenutno jer genetski materijal gubi na kvalitetu kad prolazi vreme. Iz nekog razloga ga ne mogu sačuvati i da on traje recimo 10 godina. Znači moraju non stop uzimati zdrav genetski materijal da oporavljuju svoje telo da prave nove Grace. Također genetski materijal ljudi koriste da prave klonove, kao u Clone Wars, Star Wars filmovim i slično, oni koriste te za postugu, za robove, za rad, za ratove. I u njih ubacuje veštačke konstrukcije duše, ono što mi zovemo ljudi bez duše. Jedan deo njih takođe ima mašinska, znači oni prave pod određenim pritiscima tehnologijom nešto što imitira dušu. Ali to nema smislenost u životu, nema sinhronicitete, nema mogućnost za evoluciju. On je, što je u ovom životu, sledećem, znači samo se u njegu ubacuje program i on operira. Sad postoje priče da takvi ljudi mogu i evoluirati, mogu da steći pravu dušu. Ja to stvarno ne znam, njih je stvarno puno i rade ovde posao za njih. I mi mislimo da su to ljudi, naše komšije, a oni zapravo žive tako neki život, nešto, pod programom. Znači njima ne možete ništa ubediti, ne možete ih prosvetiti, ne možete ih ubediti. On, šta god mu priča, on samo deluje po programu. Znači on tera svoju priču, ne može mu ništa. Znači on ima program, on nema dušu da shvati razum, nema sinhronicitete, nema lekcije koje će ga naučiti. Znači on čak ima i lep život. Znači, sve lepo, sve super, ali šta ga ode? Ode ga to što nema pravu empatiju i samo kopiranje emocije. Osjeća da njega nije briga kad dođe vas da vas čuje kako si ti, da vas zagrli, da vas iskreno pita, da vam pomogne, da vam da energiju, osjeća ti lepo pored njega. Tako ćete ih prepoznati, stvarno ih je puno. Mada, naravno, tu su energetski vampiri, pa se granica često meša. Znači, oni prave veštačkim putem takve za kosmos, znači takva bića, u naše genetske materijale i to im vrlo treba. Čak i koriste da prave hranu. Znači, ljudsko meso, DNK, proizvode tamo, kako god, ne uzimaju žive ljude, nego tamo naprave, bukvalno u laboratoriju naše DNK. Zato se ljudi mnogo i otimaju. I ja sam i dosta ljudi koji su bili otimani pričao s njima. Naravno, niko ne želi intervju. Znači, nekoliko njih, 5-6 sam pričao, naravno, niko ne bi to smeo da kaže. Ako neko želi intervju da je bio žrtva otmice, se seća, sa hipnozom Behind Poznanik mi se javio, rado bi volao da izađemo s takvim pričama u javnosti, da ohrabrimo druge ljude, jer je takvih slučajeva stvarno puno. Mislim, puno, nisu to sad svaki čovek, ali recimo na 1000 ljudi sigurno je jedan, znači da se seća. Znači, ima.
To je jedna od većih funkcija koje ovde rade. Recimo, Grace i Tizete, oni žele da oprave svoju rasu, pa prave hibride. I vrlo im je teško da naprave funkcionalnog hibrida koji će moći da primi njihovu dušu. Jer njihova tela propadaju, rasa im se gasi, bog to. Znači, odvolili su se previše, nema vas više, gotovo, pa. Međutim, oni pokušavaju veštačkim putem da naprave rasu koja će primiti. Čak i pričaju da su napravili rasu koja funkcioniše i polako se prebacuju to. Sa te strane su navodno zahvalni vrlo ljudima, ali po koju cenu. Postoje drugi, naravno, svrhe, a to je, pošto te biće su odvojene od Boga, oni ne mogu da prime Božju svest, to je znanje, inspiraciju, mudrost, ne mogu da smisle muziku, ne mogu čak ni znanja da uzmu. Znači, te reptilske civilizacije koje su vrlo destruktivne, one tehnologiju svoje nemaju, oni idu, osvajaju tehnologiju od ovih, od onih, i verovali li ne, mnoge civilizacije, kao, sada ne nabrajem, neki ljudi su razno vezani u tim zajednicima za određene civilizacije, za određenih sistema, koje kao dobre su, a zapravo dobre su i lepo im je zato što služe reptilima da im daju tehnologiju. Ne mogu da izvuku. I onda imaju ljude ovde, kao mene i Ljubasa, da dođu nekih informacija i drugi mnogo, znači da misle, da pričaju o tome. Oni sve slušaju, beleže, naučnike. Oni imaju naučnike u nekim naprednim bazama da se rade stalno tehnologije 500. veka. Znači, šta god iz kreative mogu da izvuku, izvuku nas. Znači, mi smo im kolonija za izvlačenje svega, božanske svesti, energije, genetike i tako dalje. I vrlo smo im bitni. Ima tu naravno još određenih funkcija, ali to im je ta glavna. I šta oni žele, eventualno da mi izbrišemo svoju vezu u određenom procentu sa višim svestima, da se smanji, da ne može doći ona velika svest. Znači, oni su nas uvek držali u nekom nivou, znaš, da može dođe neka svest, neka znanja, nešto, ali ne dovoljno da se mi probudimo, da se slobodimo oko. I to rade ovim sada što se dešava u svetu, i cilj je da mi postanemo bezemotivna bića. Jer kada čovjek postaje, kad ide ka tami, kad se oslobodi od emocija, potpuno, kad nema empatiju prema drugim ljudima, tad se kida veza. Znači, empatija je zapravo energetska povezanost mene, tebe, njega, i svi smo mi jedna celina. I bukvalno se povezujemo u jednu veliku naddušu i tako se povezujemo i na Boga. I kad se to uništi uništavanjem određenih energetskih tela, to biva gotovo, mi postajemo neempatični, onda postajemo i sebični, radimo za druge ljude, onda radimo za sebe i onda postajemo ta mračna civilizacija, i to je njihov cilj, verovatno da budemo kao oni, deo njihovog carstva, kao kolonija koja će da ratuje za njih, koja će ovo, koja će ono itd. E sad, ovi dole, sad se tu radi jedan rat, jer ovi demoni im se baš apsolutno ne sviđa to što oni rade, pa onda demoni posedaju vanzemaljce, znači to je sad vrlo komplikovana priča, jer mnogi ti reptili imaju u sebi entitete takođe, znači to je takva gungula da je to neverovatno, i sad bazirati to nekim prostim pričama je ok za ovaj nivo sad, ali u budućnosti morat ćemo bolje da uđemo u dubinu cele te igre koje se igra ovde. Ne mogu ja da ispričam dve priče, kad smo već kod... Završio sam ja, gledaj, pričam. Dve istinite priče. Jedna se tiče upravo engleske kraljice, pošto smo već pominjali i onu priču Davida Ajka, da li je engleska kraljica možda skriveni reptil i da li se u njoj krije neki entitet koji je možda reptil. Pa gledajte ovako, mi kad nju gledamo, mi vidimo čisto ljudsko biće i na prvi pogled ona zaista deluje kao jedna simpatična bakica. Međutim, znate, ima ona jedan snimak zanimljiv, kada englesku kraljicu vode u neku ergelu da joj pokažu tamo određene konje ili su joj doveli neko konja, ja sam taj snimak gledao i meni je bilo simpatičan snimak zato što otkriva neke stvari. Vi znate da su konji vrlo senzibilna stvorenja i da mogu da vide one stvari, znači mogu da vide skrivene energije ili skrivene duše i podduše ili kako god da je nazovemo, entitete koji se kriju iza ljudskog oblika. I kad su doveli jednog konja u blizinu engleske kraljice, konj se ponašao vrlo neprilično, pokušavao je da se udalji, odnosno odbijao je da priđe engleskoj kraljici. Jeste gledali možda taj snimak? Ne. Imate taj snimak, pa pogledajte. Znači, dovode konja vrlo fino, ono, dresirano. Znate, on je engleski lipicaner, on je predivan konj, znači, fantastičan. Mislim da je bijeli bio, ne mogu se sjetiti sad koje boje. I u trenutku kad ga privode engleskoj kraljici, konj počinje da frkče i da ustuče i ide nazad. Ne bi on tako odreagovao da se tu nešto ne krije. Znači, nije njemu samo antipatična kao žena, ta engleska kraljica, nego zaista konj je osjetio nešto dublje u svemu tome. Dakle, možda je David Ax što se toga tiče upravo. A sada jedna istinita priča, opet vezana za reptile, koju sam čuo od jedne žene koja inače živi u Vojvodini. Ona mi je poslala priču koja ide ovako, bit će zanimljivo gledalcima, jer takve priče nemamo često priliku da čujemo na našim prostorima. Ona je pričala što se dogodilo njenoj majci kad je bila devojčica od samo nekoliko godina i vraćala se iz škole. To se znači dešavalo dosta davno. Njena majka je nakon završenih časova sa torbom u ruci sama išla
i škole prema kući. To je jedan deo puta koji vodi preko neke livade, malo onako, kako da kažem, pusto mesto, i kažu da je, pošto je devojčica žurila, jer je bilo već ono popodne, predveče, samo što nije pao mrak, odjednom, potpuno neočekivano, pred njom se stvorilo jedno stvorenje koje je bilo ogromno, jako veliko, i ona je došla, praktično se pojavilo pred njom niotkuda, odnosno ona nije bila svesna da li je ono tu, samo zna da je u trenutku ugledala ispred sebe nešto jako veliko, i kada je podigla pogled, videla je pravog pravca tog ogromnog reptila, znači bravo, baš onako kako opisuju mnogi oni koji su imali susrete s reptilima. Taj pogled je trajao svega sekundu ili dve, i devojčica je nije stigla ni da se uplaši, on je stajao na samoj stazi, ona je projurila između njegovih nogu i pobegla kući. Ona je to posle pričala svojoj ćerki, koja je meni napisala priču o tome. Ja sam je zamolio da ako može da mi na bilo koji način da tačniji opis toga što je videla njena majka, onda je ona tražila po internetu, i kada je našla ilustraciju nekog reptila, odnosno tog jednog, ajde kažemo reptila, jednog vanzemaljca, njena majka je kada je videla to rekla, to je to, to je bilo to biće koje sam ja videla kada sam bila devojčica. Tako da hoću da kažem da ja verujem da je ova priča istinita. A eto, vidite, mislim, ima takvih slučajeva i na našim prostorima, i možemo da ih vidimo, i oni se, to je Nemanja lepo rekao, oni mogu, pošto imaju takvu mogućnost, mogu da se zgusnu u ovu dimenziju i da se praktično u jednom trenutku materializuju, tako da možemo da ih i lično vidimo. Ali se češće, mnogo češće se kao astralni putnici ili astralna bića zavlače u tela i pretvaraju se, uzimaju oblik čoveka. Odatle je ta priča da su oni demoni, jer teško je nekad razlikovati šta je šta. On može da laži ovaj demon i ovaj vanzemaljac, znači to je, granica je tanka. Vrlo tanka. Šta mi znamo ko dolazi iz pakla, ko dolazi iz letećeg tanjira? Da. Ima tu i veze, imate one mnoga svedočanstva. Recimo, ja sam nedavno snimao emisiju o onoj farmi Skinwalker, znate za tu priču. To je frapantna priča, i tamo je otkriveno, na primjer, to nije jedini slučaj gde je otkriveno da zajedno sa pojavljivanjem NLO-a kroz određeni portal u ove dimenzije ulaze i mnoga druga bića, kao što su recimo Bigfoot ili vukodlaci i čak i vanzemaljci, i da se istovremeno, znači sve se to nalazi odjednom na jednom mestu, u jednom krugu, i to ulazeći kroz portal koji se otvara, kako ga oni otvaraju sada, to je već druga priča, ali uglavnom, znači, na toj farmi Skinwalker nađete tu priču, istinita je, jer su se mnogi naučnici bavili tom pričom, znači nije samo ono, znaš, kao rekla kazala, nego zaista su se naučnici bavili tom pričom i otkrili su da je to sve istina, ali svedoci kojih je bilo jako mnogo su pričali da su viđali, naročito vlasnik farme koji je inače kupio tu farmu, on je posmatrao više puta, jer nisu mogli da žive, maltene, svakodnevno su se dešavale neke paranormalne stvari. I onda je on vrlo frapiran time što je doživljavao, proveo je vlastito istraživanje, sačekivao je da vidi šta će se tu dogoditi. Imao je priliku da svojim očima vidi kako se otvara portal i kako kroz taj portal prolaze i NLO-i i isto u ovu dimenziju ulaze Bigfoot, i to ne jedan, nego više njih, onda stvorenja koja su slična vukodlacima, što je isto tako zanimljiva priča, i sad, pa verovatno čak i reptili, sad ne mogu da se setim da li je bilo i njih, ali to je to. Tako da što kaže Nemanja, teško je napraviti granicu sada između toga ko je ko i šta je šta, ali očigledno da oni dolaze otprilike svi sa tih nekih podnebesnih područja, znači tu je ta priča o tome, znači gde je Gospod Bog, znači apsolutno pozitivno, i sada koliko ima tih dimenzija negativnih koje, ma mislim, to je tu šta i tma koliko ih ima. I sad neka od tih bića su na jednom energetskom nivou, druga su na drugom, treća su na trećem, četvrta na četvrtom i tako dalje, ali uglavnom oni svi dolaze ispod nebesnih svetova, da li su u pitanju materijalni vanzemaljci ili su u pitanju potpuno nematerijalni kao što su demoni, ali oni dolaze otprilike sa tih nekih podnebesnih područja. Ugodno da stavim, mislim, što bi bilo dobro da nastavim za ovo, zato što smo mogli sad pričati o tim negativnim demonima, silim i tako dalje. Želim samo da skrenem da je pažnju da je uvek jednakost u te nekim suprotstavljenim realnostima. U ovom svetu, nažalost, staro je zlo, je materijalni svet, jednostavno tako je dizajniran da bude borba dualiteta, i takav jeste.
Sad mi pitamo da će nam doći Galaktička federacija na spas ili kogod. Znači, ako takve sile postoje, navodno postoje, vjerovatno postoje neke grupacije pozitivnih vanzemaljaca, jer između ostalog dobijemo neke mnoge informacije, otvaraju se svesti. Lakše sad, samo se čovečanstvo probuđuje i dolaze deca koja su izuzetno napredna. Ja se krećem među decom, znači znam da je takve dece, to će biti ludilo kad oni porastu. Znači ja znam decu koji imaju 15, 16, 17, 18 godina koje govore sa mnom na ovom nivou. Znači sve razumiju, sve znaju, sve im je jasno, znači ne do Bogu im zlima kad oni porastu. Ako ih ne skembaju do tada, što će se samo potruditi da ih ograniče i porodicom, i školom, i ljubavi, i bolestima, apsolutno svaki od njih neku vrstu problema ima. Da li mi je ovaka loša porodica, da li neka bolest, velike deformitete imaju. No, hoću reći da je takvih slučajeva oduvek bilo i da se oduvek na neki način vodi ovde bitka. Evo imamo jedan slučaj, zašto sam teo to sad ispričam, zanimljiv je slučaj, znači 1566. Stanovnici Bazela u Švajcarskoj su videli velike objekte koji dolaze iznad njihovog grada i bore se. To je zapisao Samuel Kokinus, evo imamo što on kaže. U vreme kada je sunce izašlo, neko je video mnogo velike crne kuglice koje su velikom brzinom kretale u vazduhu prema suncu, zatim su napravili polukret udarajući jedan od druge da vode bitku, kao da vode bitku u borbi. Veliki broj njih je postao crven i zapaljen, nakon čega su pojedini izumrali. Potom imamo Nirenberg, imamo veliku minijaturu naslikanu, znači nebeske bitke iz 1561. Znači, šta kaže Nirenberška gazeta, znači novine koje su bile, znači Hans Gasser piše, stotine krugova, krstića, truba ispunili su nebesa, znači da je sad on to priča da su se borile, pucali, znači to je trajalo satima, gađali su se čudnim oblika koplja objektima i neki su padali, uništavali se. Pa imamo i Firenze, isto, ja mislim, 17. vek, ispred zidina grada, borili su se dva leteća tanjira, građani su ih čak gađali topovima, ali topovi su bukvalno pored, znači bukvalno pored samog grada. Gađali su ih topovima. Kažu da ništa ne prolazi, znači oni su na drugoj vibraciji, samo je spektar bio takav da su mogli vidjeti, znači topovi su, đulo su prolazile kroz te objekte. Kažu da u momentu su dva bića izašla i bukvalno kao da su hodala, ali u nebesima, znači oni su opet na nekoj svojoj vibraciji borila sa nekim kao u duelu, znači postoje zapisi da je toga oduvek bilo, znači ovde postoje neke borbe i pozitivne civilizacije su tu u nekom smislu, ali oni nas nisu oslobodili 500.000 godina, neće ni sad, ne mogu oni tek tako dođu, sad su oni toko moći, sad će pobeduju reptile koji uništavaju hiljade i hiljade civilizacije. Ne, ljudi koji su ovde sada na zemlji, koji dobiju božansku svest, koji su inkarnirani sa viših svetova, su ti koji će da ovde donese promenu tako što će probuditi ovo uspavno stanovništvo. Šta da se ovde neke kosmičke bitke kad imate 8 milijardi ljudi? Ajde osvestite od tih 8 milijardi par miliona pa da vidite šta će se desiti. Znači, dešavaju se promene, spušta se znanje, više nikad neće biti isto, ali ne sme previše. Zašto? To što svako mora imati mogućnost da izabere šta će. Znači, nije ovde cilj da oni uzmu da spasi sve. Što ima da spašava demone koji su ovde? Šta ima da spašava oni koji žele da iskustuju materializam? Ne, ko želi, ima priliku da se bori, da dođe na taj nivo i na taj način se spašava od pozitivnih, ajde da kažemo, sila ovaj svet. Neće biti vanzemaljskih borbi, neće biti sletanja zvaničnih nekih civilizacija. Znači, oni koji vladaju su zli, neće oni da se pokažu. Znači, dešava se borba i pozitivnih i negativnih, ali glavna je borba u materijalnom svetu, u našim delima, sve ostalo je samo sekundarno. Gospodine Ljubas, imao bih u suštini još jedno pitanje za vas i za Nemanju, nadam se da ćete odgovoriti, pa bi se tim zaključio emisiju. Imali smo ranije slučaj zelene dece iz Vulpeta, koja su došla na zemlju i nisu znala ni odakle su došla, ni s kojim razlogom. Da li se povremeno dešava da vanzemaljci ili drugi entiteti naprosto zalutaju? Odakle su došla ta deca, Boga pita. Ja sam čuo za taj slučaj, ali nisam ga nešto proučavao, tako da ne znam. A što se tiče vanzemaljaca, ja sad ne znam da li su ta zelena deca bila možda predstavnici vanzemaljske rase, ali možda neki izaslanici kao ambasadori, vanzemaljski ambasadori na zemlji, šalim se. Ne znam, zaista ne znam.
Pa u svakom slučaju, kogod bili i šta god bili, oni su tu. Znači, sada dolazim u situaciju da se konačno zna da su oni tu i ovo, ove vesti sa početka naše emisije danas, o čemu je govorio Nemanja, potvrđuju da se nešto dešava, da su ti neki objekti snimljeni, viđani, već sada to već izlazi konačno u javnost, ali meni nije trebalo govoriti o tome, jer ja sam, evo je sad jedna interesanta paralela. Mislim, sad malo ja da se pohvalim. Pre otprilike 4 godine sam gostujući na televiziji prva rekao da će se za 5 godina mnogo više znati o vanzemaljcima i da će doći praktično do otkrovenja. I evo, moje reči su se obistinili, evo sada, posle 5 godina, zaista sada imamo takvu situaciju da se sada o tim pojavama govori već potpuno javno i otvoreno. Znaće se i mnogo više o njima i tako dalje. Ovo što Nemanja kaže, ne znam koliko mogu da se složim sa tim, da li možda i neće, možda si ti u pravu, možda se neće oni stvarno spustiti i tako dalje, da bi se pokazali javno i da se konačno javno u diskusu pojavi i da kažu, evo, znači, mi znamo da vanzemaljci postoje, jer još uvijek Pentagon pokušava da sve to na neki način zabašuri, samo tvrdeći kako postoje snimci, ali se još uvijek ne zna ni ko su, ni šta su, ni odakle su, ni kakva im je tehnologija, ni, još uvijek se ne zna ništa o tome. A sve se zna. Da, u stvari sve se zna. Tako da, kako se uzme, znači ti neki slučajevi su mistični, čudni, zanimljivi, ta deca, ko su, šta su, isto, ja ne znam lično, ali pazi, svakodnevno se na planeti dešavaju nevjerovatne stvari. Znači, dešavaju se dezintegracije ljudi i pojavljivanje ljudi kojih... Imate snimke fantastične, ja sam ih pregledao stotine i stotine, gde vi jednostavno vidite kako su kamere snimile nestanke ljudi. Znači, čoveka vidite kako ide i u jednom samo nestane. Da, bio je slučaj jednog zatvorenika ranije. Takvi slučaj ima beskreno mnogo. Ili gde se pojave ljudi, samo se jedan put pojave. Nedavno sam gledao jedan frapantan slučaj negdje u Aziji, s njim, da li biše u Hong Kongu, gde čovjek koji ima onu kamericu u svojim kolima, znate, sada je to moderno i ljudi vole tako da snimaju svoj put. I dok putuje kroz grad, a inače pada kiša, vozeće se između onih nadvožnjaka i tako dalje, odjedan put njemu susret dolazi kombi i na snimku se vidi frapantno, odjedan put pada čovjek od nekud, pada bukvalno nijotkuda, samo se stvara ispred kombija i pada ispred kombija. I kombi, jeste gledali taj snimak možda? Niste, trebalo bi da pogledate. I kombi zakoči i taj koji je pao, ali nijotkuda je pao, mladić, to vrlo moderno obučen, znači sa kratkim pantalonicama, majicom gore i nosi na leđima kao neki ranac. Praktično se materializuje ispred kombija, verovali ili ne. Znači, materializuje se, tap, i pao je pred kombi i naglo zakoči, otkud se stvori sad i on ustaje, malo otrese s prašinu sa sebe i potreće preko ulice i nestane negdje. A ima takvih snimaka više, tih materializacija ljudi izgleda. Da. Ja sam ih gledao jako mnogo. Znači, i obično se pravi kao da se ništa ne dešava. Kao da se ništa ne dešava, bravo. Upravo tako. Kao da su, mislim, bili tu nevidljivi i samo se jedan put pojavili kao da su vidljivi. Znači, vrlo su čudni ti događaje, zato što mi ne znamo kojim se dimenzijama radi i šta se tada zapravo desilo. Da li su oni došli iz prošlosti, budućnosti, sadašnjosti, da li su se materializovali, ko su, šta su. Nemamo blage veze. Ali da su ti slučajevi istiniti, jesu. Nemanja, koliko je zalutalih? Čega? Vanzemaljaca. Nema zalutalih. Svi su ovde s namerom. Svemir je prevelik da bi neko zalutao. Dešava se neki upad i preklapanja dimenzija, to da, pa neko nešto ispadne, ali minorno. Minorno. Svako se zna gde ide i šta radi, pogotovo ovde na zemlji. Ima zanimljiv slučaj, evo, to bi završio, ne i previše duži imamo i previše informacija. 47. je navodno napisana Book of Alien Races. Napisao je, vidimo kako se zove, Dante Satori, koji je bio prijatelj takozvanog Petra. Njegov otac je bio, znači, Dante Satori bio je vojnik američke okupacione snage u Nemačkoj, a Petro ima oca koji se družio sa nekim sovjetskim zvaničnikom. Taj sovjetski zvaničnik je radio na proceni njihovog rizika, potencijalne opasnosti sovjetske okupacije u Evropi, tako se zvao dokument. I njegov odsek je baš bio za vanzemaljske sile. I to je, znači, ima zvaničan dokument, takozvani Koroljev, koji je izveštavao Staljina o opasnosti takozvanih NLO i vanzemaljskih rasa za Sovjetski savez. I onda je on non-stop pisao informacije koje je čuo, taj operativac koji je potom Petrovom ocu to predao,
kad god negdje čuo negdje te informacije, napravio tu taj spisak, sve što su ti Rusi znali, znači to je bilo u početku nekih 20-30 rasa, vremenom se to namnožilo, to su to imali na internetu, znači ljudi su ubacili sad i slike i dodatne podatke, šta se još zna o rasama, tu je nekih 60-ak rasa danas stoji, verovatno ih je i mnogo više. U mnogim kasnim dokumentima, recimo, imamo dokument iz 1954. koji se zove Som Van, priključeni za posebne operacije, znači navode se četiri glavna tipa entiteta koji se nalaze u tim slučajima gde se otimaju ljudi, gde dolaze u kontakt, gde se vidi, znači četiri glavna. Takozvani mali sivi koji imaju nekih 50 do 50 kg, čak 20 do 50 kg, svega do 1,20 m, imaju takozvani visoki sivi, koji su zapravo zete ovih, ovdje kažu, na primjer, da izgledaju kao tip OB2, ovi su tip OB1, kažu imaju malo orijentalni izgled i uglavnom idu u paketu s ovima. Ti već su zapravo oni koji su prava ta rasa, ovi su zapravo dole klonovi. Naravno, čuvene reptile. Imamo jedan slučaj bića koji ovdje navode, koji je meni posebno interesantan, visoke bele, potpuno su beli, crne oči, naravno velika glava, podsjećaju na Grace, ali nisu to. Tako je rasa mi je opisala jedna žena koja je imala otmice od strane njih, ne samo ona, već i njeno dete. Kaže da ih je često vidjela, čak je razgovarala sa njima, pričali su o budućnosti zemlje, ona se to samo maglovito seća jer nije išla na hipnoterapije i rekli su da njeno dete posebno i dete stvarno ima neke psihičke sposobnosti i bilo je otimano njih. Znači dolazimo do toga da oni prave neke genetske eksperimente sa nama, šta tačno rade, to može za neku drugu emisiju, zašto genetski eksperimenti, što nema sad vremena, ali to se dešava. Znači eto, ja sam direktno čuo za takvu vrstu, sličnu kao što ovde piše, i tu opisuju jednu rasu koja je ista kao humanoide, odnosno kažu su isti kao ljudi u našem obliku. Znači, to su baš neke osnove, znači tu postoje insektoidi, postoje ovakvi, onakvi, kažemo od 60 rasa koji su zabeleženi, a mnogo ih je više, svašta postoji, ali ovo su neke glavne, da kažemo koje su tu. Mi sad pričamo često, sad gledamo naše prijatelje sa, recimo, Siriju, sa tamo neka kao civilizacije. Opet se ne zna da ti sa Sirijuca sarađuju sa negativnim, tako što im daju tehnologiju, jer nisu to kvijaci. No Orionu, tu je bilo vrlo jaka borba polariteta, pozitivni, negativni, građanski ratovi, također negativne civilizacije, kako humanoidne, tako i reptilizne se tu nalaze. Zeta, to su ovi sivi, andromeđani, oni su navodno dobri, za njih nisam našao ništa loše. Oni su humanoidni, čisto ljudi kao mi plavijeg tipa, takozvani plejađani, sad se mnogo priča, znači u svim mojim emisijima se priča o njima, također se ne zna da je polovina njih negativno, da je izuzetno mnogo tih negativnih humanoidnog tipa. Svašta ima, ali iz mog proračuna, ono što mi dolazimo ovde u kontakt, više njih je negativnih nego pozitivnih. I svi su to sa nekom svrhom. Evo, time bi ja završio, pa neki sledeći put malo više o tim rasama i čemu služi. Meni ostaje da vam se zahvalim na vremenu koje smo izdvojili, tačnije koje ste vi izdvojili, pa se nadam da se uskoro vidimo opet ako ste raspoloženi. Naravno, kad prođe 25. juni, kada dođe do razotkrivanja onoga što Pentagon sprema, pa ćemo videti ako šta bude. Su nam to spremili. Ako bude, da. Onda ako ste bude. Dužni da dovedete 1, 2, 3 vanzemaljce u kavezu. Tu su u telima, ljudi su to, niste shvatili do sad, no oni su tu, to smo mi. Hvala vam još jedno. Hvala te. Hvala te. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju aktualno produkcije Balkan Info, hvala vam na pažnji i prija. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.